Ivane, šta ima? Evo ništa, brate. Odmor danas, nema treninga. Pa da snimu ovaj podcast. Neka, super, da rekao si da si odmarao danas. Gdje si sad, u kojoj si fazi ovaj, priprema? Mislim, koliko se ja sjećam, ono bio si rekao nešto za NPC, to da bi danio pro kartu i to, pa koji ti je plan zapravo, koje takmičenje ti je u planu onda? Da. Pa ja ti rekao prošli put, ono, ko će slušati ovaj podcast, ko će mene da sluša, ja bih ga, ja sam usvojio to evropsko, apsolutno, ali to je Games Classic i na svetskom to drugo mesto. Čekaj da uzem tu pro kartu u NPC-u, pa možemo snimati još jedan podcast, možda ćemo ti više pregleda. Neka snimit ću vam još puno toga, ne zakiraj se ti. Da, trenutno eto masu radim za NPC se spremam, pošto sam pao na doping testu na evropskom, kad sam pobedio i ne mogu više tako čemu ja bi bio, mora sam svakako planirao nekom trenutku pređe u NPC, jer mi je to u suštini uvijek bila želja velika da se tamo okušam, da vidim kako je i eto, konto sam i da je bilo otprilike vreme za to da mogu da pređem i ono, mislim, možda ne bih sigurno prešao da nisam pao doping, možda bi bio još par godina ovamo dok imam stipendije i to, dok to ima smisla, ali eto, ovaj, sticam okolnosti, morao sam da pređem ovamo, tako da sad radim masu trenutno. I ovaj, zapravo mi ide baš super. Da kažem, prvi put onako da radim pravi bodybuilding, radim dugačku masu, ono biće skoro 2 godine mase i radim je na dobar način. Znači, skonto sam neke stvari konačno i onako stvarno napredujem prvi put. Znači, raste kilaža, ne mastim se, raste snaga, sve izgleda bolje vremenom, tako da bit će mnogo drugačiji paket na kraju i ono, verujem da ću da uzmem pro kartu u NPC-u, tako da ono, mislim imam još dosta vremena, to će biti tek u decembru, planiram da radim William Monach Classic i Austria NPC, ali ako budem uzeo na jednom od ta dva takmičenja pro kartu, onda neću da radim drugu, ako budem bio recimo drugi na jednom takmičenju, pa onda možda radim i sljedeće takmičenje, ili ako budem bio, ne znam, peti na prvom, onda neću da takmičenje dalje, samo ću da pravim jednu van sezonu. Tako da zavisi se od tog prvog ako bude prošlo, ali William Monach Classic u Amsterdamu, to je plan. To bi bio klasik fizik onda ili bodybuilding, klasik fizik. Koji ti je, onda u NPC, u koji je weight limit sada? Daleko sam ja mislim u tog limita. Ja sam imao u Games klasiku 90 kila, a ovamo ja mislim da mogu da imam u amaterima, ja mislim 100 kila. I ne, možda i više, možda i 103. Tako čekaj, to je plus koliko kilograma tvoja visina, koliko je sad? Uf, nisam siguran, ja sam 1,87-1,8, zavisi kako me izmere. 7 reci. Ja mislim da mogu 13 kila, nisam siguran baš, ali mislim da nisam blizu do limita svakako ove godine, tako da me ne zanima da gledam baš. Ali mislim da mogu da imam preko 100 kila, neću imam sigurno da imam toliko da bih. Budim u 95, super. Ma to je super čoveče, da, to je ono, imaš lufta još pogotovo za prvo kasnije. To za IBB dobio si suspenziju 4 godine. Da. 4 godine si dobio i onda nakon 4 godine zapravo možeš opet ovaj, da se kao radi. Ali dobro, mislim, to bi, mislim da svako ko bude prvi, da psi više manje padnu. Ovi se ako se ne snađe, ove što smo ranije pričali, ima metoda naravno i to mi se ja kažem otvoreno. Smo bili isto pričali, ja sam 3 puta prošao doping kontrolu, tako da naravno da sam bio nadopingiran, tako da nije ovaj, majstor sam u tome, ako ništa ako ništa drugo, ali više manje svi ovaj, koji budu prvi padnu i koliko sam skužio svi odu onda. Mislim, samo je pitanje vremena kad ljudi odu u NPC, vidim da se ljudi izuzev te stipendije i to ovisi koja država, ne zadržavaju baš dugo u IBB-u. Mislim, kažem, ovisi opet to što si ti rekao, i stipendija i sve, ne znam kolike su stipendije, ne znam, znaš, u Francuskoj, ali Rusiji, ali s obzirom da ima natjecatelja koji ganjaju to europsko, svjetsko cijelo vrijeme, vjerujem da su im negdje i dobre stipendije. Pa pazi, u Srbiji su super stipendije, iskreno. Imali smo, evo ti kažem tačno konkretno što ne bih rekao, imali smo prošle godine za drugo mesto, to je od drugog do 8. mesta na internacionalnim takmičenjima, imao sam 85.000, a mislim da je, to je, znam, prvo mesto je bilo oko 140, među 135-140. To je oko 1000 eura, je li tako? Da, ti pričamo o dinarima, ti vjerojatno ne znaš. Da to Ma je, ne, da znam, da, od 1000 i nešto malo. Da. Znam da je 100 eura je 1200 dinara, je li tako? Tako da, nešto. Da, da, tako.
Ili, ili 12.000 dinara, ne, sam krivo rekao. 12.000, da. 12.000, e, da, da, da. Da, tako da, eto, znači 1.100 evra je bilo za prvo mesto, za drugo mesto oko 700 evra. I ovaj, to je, brate, super, pogotovo za standarde Srbije. Mislim, ono, svakog meseca ti legne, ne mora da radiš ništa, što je ubica. Ali, eto, jebi ga, ono. Ali, što kažeš, već imam, pazi, počeli su posljednje vreme testirati mnogo više, na vreme i nisu toliko, ali onda su ga na kraju vada izbacila IBB iz, kikovali su i barovali su ih i onda su morali da pooštre malo te mere, tako da sad testiraju puno više, već je dosta takmičara palo i izašlo odatle, tako da, ne znam, nešto ne vidim da neku svjetlu budućnost u IBB, iskreno, svako će imati, mislim, pazi, i da sam prošao, opet, meni je ta priprema za to Evropsko bila toliko stresna, brate. Jer, znaš, ono, spremam se da budem u najboljoj formi ikad, da bih potencijalno izgubio stipendiju i bio suspendovan, a otprilike sam i znao da ću da budem, jer, ono, očekivao sam tu pobedu, znao sam protiv koga idem i tako dalje. Znao sam da će mnogo njih odustati takođe zbog toga baš, jer smo svi znali da se sprema taj doping test. Tako da, ono, bilo je mnogo psihički zeznuto. Ono, sad kao i da znam, to ti kažeš, znaš, da se izvučiš, ali sad znao ništa, ali opet i da znam i da moram da razmišljam o tome. Znaš, sve to mnogo nekako stresno, brate, nije vredno, a ono, postoje drugi način i da se zaradite pare, isto stipendija, mnogo lakši način, a ono, spremati se za vodilje takmičenje je katastrofa. Mada ono, kao, ako se već takmičeš negde i ako imaš mogućnost tura za takmičeš i možeš dobiješ nešto od toga, još ako savjez, kao što kod nas radi, plaća sve, financira, plaća put, plaća kotizaciju, ono, onda što da ne, jebi ga. Ali ako hoćeš nešto više i ako misliš da možeš nešto više, onda MPC, a što kažu, za 4 godine ću moći da se vratim, ono, i ono, moći ću, da, ali volio bih da za 4 godine budem toliko dobar da mi bude bolje u MPC-u. E sad, da će to da bude tako ili neće, to ja mislim, ono, nisu neke velike šanse. Ako se budem vratio u IBB, to će biti onako nešto više izrezanje, možda, onako, spremim se za takmičenje 3 meseca prije Bine, ako budem, ono, odustao ozbiljno od bodybuildinga, ali da, ono, jer mislim tamo nije to neka konkurencija toliko jaka. Ono, za 4 godine kontra će biti previše lako tamo u bilo kojoj kategoriji. Dobro, ovaj klasik fizik i nije baš. Klasik fizik možda bude i okej, okay, ali 4 godine već, ne znam. Pa da, mislim, gledaj, pričao sam baš sa Vladicom isto neki dan kak je ono to isto sa sudcima komisiji sve, da rekao mi da su čak nešto spominjali da bi krv kao vadili, da bi da im je to ono sljedeći kao level. Upravo to zbog vade i tih gluposti, pa da, ali krvati, da. Tebi su vadili krv. Pa, pa znači to je gotovo, pa to je kraj. Pa to je onda, to je gotovo. Ja sam mislio da si samo išao pišat, tako su ti vadili krv, pa to je propast taj bibijača već. Pa to je gotovo, to nema teoretske šanse. Mislim, okej, okay, realno, možeš se ti spremiti, skineš se ti sa svega na vrijeme i tako dalje. Možeš biti na testosteronu suspenziji do ono dan prije takmičenja, doslovno, ali ne da ti se. Znaš, o, ljudima se u bodybuildingu to ne da. Kužiš, ajde da je to sad, ljudima se to ne da. Ne igraš ti, razumiješ, ma mislim, htio sam reći ne igraš u NBA-u, u NBA-u ne testiraju, a kamoli drugdje, tako da, ali dobro, to je tako, mislim, čepe se gdje mogu da poberu te ono, i novce i sve, mislim, to je biznis, to je razumljivo, ali ne vidim iskreno svjetlu budućnost na taj način nikako, mislim, viš da je UFC izbacio sad u sadu i sve i rade s drugim tijelima, nemaju toliko stroga više doping kontrole ni ništa, tako da to je propast totalno. Ne znam za UFC, ali IBB, brate, evo na šta je njihova fora sad, oni hoće da takmičari koji padnu doping test, da idu idu u Elite Pro, znaš, sad su i napravili Elite Pro u suštini. A brate, ko prati Elite Pro, šta imaš tamo, nemaš sponzorstva, nije opšte medijski ispraćeno, ne dešava se nigde. Ni na društvenim mrežama, ni na TV-u, ni ti kuda tu da gleda, tako da u suštini nema šta da radiš u Elite Pro. Ono. Jedino ako si baš dobar, da pobeđuješ stalno, poduzimeš nagrade i to možda nekolicina njih može tako i da ima nekog sponzora, ali nema. IBB da kažeš, svi dobri takmičari su pali, da kažeš, mislim većina je pala u proteklih godinu dana i kod nas isto, mnogi naši su pali već koji su pobeđivali u suštini, tako da ono vremenu će samo još više padati kvalitet, tako da ta federacija ono, samo gleda da ostanu u toj vadi da bi dobili financije od njih. Da, to. I to je to. Jebe, to, da. Sad, to je što je, brate.
Mislim, za Elite Pro jedino koji je bio poznat je Krizo i to je to. Zato što je ono čudovište i od ovih ostalih ljudi ja ne znam apsolutno nikako. Biti znam ovog jednog iz Finske natjecatelja koji je isto bio ono evropski svjetski prvak. Čak se zove Marko nešto, nije onaj famozni veliki builder što je bio, nego isto je Finac i ima drugačije prezime. Jer ono, znao sam ga s tih evropskih svjetskih da je već ono šampion 5-6 godina. Ali što se tiče ovih ostalih, jedino Krizo eto, koji je mass monster i to je više manje to, nema nikog. Pogotovo nakon ovog sad kad su napravili taj, kad su se odvojili MPC, IBB, mislim kvaliteta natjecanja je strašno pala, baš je jako pala. A kvaliteta MPC natjecanja je porasla za tri klase, pogotovo ako ideš tu po Europi isto ganjati pro card i sve, ono više nije za frkancija. Isto ko prije, kad je bio Arnold Classic i ovaj amaterska Mr. Olympia, kad je i Roman Fritz kad je pobjedio Peru, apsolutno i pa Pero kad je isto dobio Arnold Classic, ono kad je osvojio pro card na apsolutnoj, to je bilo, ja mislim da se ga gledao, ja sam bio ta 2014. To je bila takva kvaliteta isto tih natjecatelja na tom Arnold Classicu, a bio samo jedan pro card, znači za ono koji je osvojio apsolutno dobio bi pro card, to je bilo čudo jedno, to je bilo ono, polu, to nekad na pro natjecanjima ne bi vidio, ali dobro, mislim da je tebi puno pametnije za karijeru da ganjaš ovaj realno pro card. Jedino tako ima smisla imati karijeru, a bi bio ne možda imaš karijeru, to ti je samo eventualno možda reklama za trenerstvo na Balkanu i stipendija. I to. Pa gle, možeš ako si iz arapskih zemalja, realno, znači onaj Ahmad koji je bio, koji je nastupao kasnije kao pro, on je nastupao i za Bahrein i Oman i Katar. Tako je, oni su dobivali novce tamo od ovih princeva, careva, ali to su oni, to je druga priča. Ja sam ovako prestao, što bi rekli vi, batalio sam sve druge ove kanale, gledam samo tvoj kanal sad. Kad sam saznao da si to ti, u principu, za evo ljude koji ne znaju, znači Ivan, odnosno Ivan, kako bi rekli na engleskom, Bodybuilding, to je tvoj kanal na YouTube-u, brojiš uskoro, skoro ćeš imati 50.000 pratitelja, ako se ne varam, negdje si na koliko, 46.000, tako nešto. Snimaš sadržaj na engleskom jeziku, nešto slično kao ovaj Nick Strength and Power. Ja sam ono i gledao tvoje videe i pratio, ali nisam znao da si ti vlasnik kanala, kad nisam nikad povezao sa licem, jel? Kako je uopće to se počelo, kada je to počelo, kad si počeo i kako ti se uopće urodila ta ideja da kreneš raditi sadržaj na engleskom jeziku? E pa dobro pitanje, pazi, nikom je to mislim nije ni pitao da priča nešto ovako na ovim podcastima. Kako se desilo? Pazi, ja sam radio, predavao sam engleski online, ono, znaš ono što rade ljudi sa, ne znam, Japancima, Kinezima? Da. E, to sam radio pre koliko, 5 godina možda. I tu sam usavršio engleski, da kažeš da ga pričam. Pre toga sam ga razumeo lepo, znao sam možda da pišem i tako to, ali baš komunikacija nije bila savršena. Bilo je okej, ali sam tu sa ovim, kako se zove, na tim časovima sam naučio lepo baš da pričam. I onda dok sam pričao, imali smo tamo opciju kao free chat, znaš. I onda dok sam pričao sa njima, sa Japancima i Rusima, s kim sam već radio, onako hvatio sam sebe, jebote, pa lepo pričam, kad pričam o bodybuildingu, znaš, kad sam strastveno oko nečega krenem da objašnjavam to, još sam ja naučio engleski najvećim delom time što sam gledao te YouTube kanale koji su pričali o bodybuildingu, jer to ono pratim cijel život. I ono kao, imao sam dobru terminologiju za te stvari i to. I rekao, pa možda ne bi bilo loše snim, ono, da pronam snim klip bez veze. I onda sam snimio prvu neku predikciju za Arnold Classic 2019. Ja mislim da. I ono, okej, okay, prošlo, razumeš, i ono, nisam ja nešto nimao neki plan da to zapravo nešto zaživi specijalno, ali sam bio u fazonu, ajde da snimam, pa ono kao, ako prođe, ako ne, meni je zanimljivo da snimam svakako. I tad sam isto pisao članke za neki bodybuilding magazin iz New Yorka, nemam pojma, jer sam nekako to povezao sve zajedno. I ovo, ja to snimao sam klipove svaki dan i desilo se, prvi mjesec sam napravio recimo, ne znam, možda $200, tako nešto. I onda sam bio fazon, znaš, imam od ovih časova možda, ne znam, nija 400 evra lupam i od članaka, ne znam, nija nešto još, nešto preko, ono. I onda prvi sam imamo 200. I onda kao, okej, okay, kao ovdje možete napraviti nekak internet, tek sam počeo već jedan 200.
I onda drugi ili treći mjesec je već bilo 500. I rekao, jebote, imam 500 dolara od YouTube-a, kao zašto ovo drugo uopšte radim, trošim vrijeme, kao, znaš. I ono, samo rešio jednu trenutku i dao sam otkaz, sve ostalo sam batalio, a razio jedno pet, da kažeš, posla, mislim, sve to freelancing. Ništa nešto konkretno, ali sve pomalo bilo. I onda sam sve batalio i onda sam krenuo samo YouTube i već sam, tipa, za par mjeseci, dobro, da je pričao sa tačnom brojkom, ali krenuo sam zarađen film. I ono, bilo to to, razumiješ, skonto sam je bigao. Ono, volim to da radim, nije mi uopšte teško pričam, ono, bodybuilding mogu do sutra. I ovaj, ono, skonto sam se oko editovanja svega toga i to je to bilo. To je bilo koliko pre 5 godina i eto, i dalje radim. Ja sam godinu dana bio na drugom kanalu. Da nisam bio, imao bih više subscribera sad. To ne znam da li znaš. Možda si nekada pratio, bio je onaj Old School Labs. Da, da. To je ovaj što su kasnije, što su Nick Trigilia sponzorirali i to, ali tako? Da. Oni mene sponzorišu i dalje, da kažeš zvanično, ali jednom godinu dana sam bio kod njih na njihovom kanalu i snimao sam isto što snimam za svoj, samo za njih kanal, za njihov kanal. I dali su mi fiksnu platu. Ovaj, i tu su mi dali dobru platu, baš jebote, kad sam bio klinac, imao sam 22-3 godine, možda 4, nisam siguran. I ovaj, ono sam kod njih bio godinu dana, ali na kraju, brate, to mi je postalo toliko mrsko da snijem uopšte. Iako sam imao super klinitu, hajde da kažem mi to što imam briga, 2.500 € su mi dali mesečno. I ovaj, a i klinac sam bio, znaš, to je bilo za mene tad. I iako sam imao tolike pare, nisam mogao da snijem više za njih, jer kad znam da nije za mene, brate, kad ne gradim nešto svoje, znaš, ne mogu da radim za šefa. Znači, nema šanse, ono, nisam taj tip. I na kraju sam dao otkaz, razumiješ, i vratio se na svoj kanal i ono, jebiga, ono, manje sam zarađivao na svom, ali... Pa da, ali gradiš svoje, da. Ali imam mogućnost, razumiješ, da napreduje, tako da, ono, mislim da će ovaj mjesec sad, pošto je bilo ovo oko Arnolda i oko svega, oko Samsona i ovoga, bilo sam, bilo sam i pregled, super, bit će vjerojatno više, mislim, bit će sigurno više nego što je bilo sa Old School Labs, tako da, ono, znaš, imam potencijal da poraste, da buknem jednom trenutku, znaš. Ako bi se desilo recimo da Nick Strength the Power stane da snima, ako bih ja preuzeo, razumeš, znaš, koje on pare pravi, brate, znaš. Znam, što znam, da znam, da. Klipu, da. Znaš, tako nešto, tako da ono, jebi ga, ono, ovo bi bilo, da kažeš, super trenutno, ali fiksna plata, ja to ne mogu, ono, moram da imam motivaciju da zaradim pare kada što radim, a ne samo da radim, ono, kao, isto dobijam svakako. Tako da... Da, koliko god truda uložiš, dobit ćeš isto na kraju mjeseca i to je to. To je svima nama problem koji smo u tom. Ali pazi, kad sam krenuo s njima, u početku sam snimao baš dobre klipove, baš sam imali preglede, žešće, nabacio sam im jedno 30-40 hiljada subscribera možda, jer su već imali oko 40 i onda je to lakše išlo, razumeš? Nije isto ga kreneš od nule. Sa 40 smo stigli možda do 70-80, tako nešto. I ovaj, imali smo pregleda baš dosta i jedan put je bilo oko Olimpije, bo imali smo, mislim, milion pregleda za dan, ali su nas posle ovi za malo tužili, jer sam koristio njihove snimke ovaj, iz Olimpije, ne dozvoljavaju to, znaš, pa stvarno, sve. Ali napravio sam im super priču, stvarno, na kraju ništa nisam mogao, nisam imao motivacije da snijem, tako kad znam da mi je sve jedno, sve isto, i onda sam se vratio na svoje i to je to. Cilj mi je sad za 50.000, pa za par godina ili možda pre 100.000, kao bi dobio one i kako se zove, onaj silver plaque, bilo bi dobro. Da, to bi bilo odlično. Mislim, gledaj, ja znam, osim da OK Nick je tu, ono, ima najviše pretplatnika, jedino ko je ovaj još dodatno uvek Xavier, onaj desktop bodybuilding, da, i mislim da je to više manje to od ovih. I mislim, vidio sam da pojavilo se dosta kanala koji su AI generirani, dosta, i onda je bila, recimo, ne znam, Life Story od Ronnie Colemana, pa sam vidio danas da su objavili Life Story od Mike Mencera i ove od Ronnie Colemana, prvi video koji su objavili, ima negdje oko 120.000 pregleda, tako da će sigurno će im narast kanal, samo što ono, prošli mjesec su objavili o Colemanu, ovaj mjesec o Menceru, kontam da će tako, ono, svaki mjesec, ali što se tiče Nika, možda ćeš ti biti najrelevantniji, ti ćeš najbolje znati, najviše ljudi ga dosta prate s naših prostora. Meni je nekako malo usporio videe koje sam gledao tvoje, koje sam gledao od Xaviera i recimo njegove. Išao sam pogledati što je objavio za Arnold, to vidi se da ne prati više, da nema informacije, da ne gleda društvene mreže, ko je šta objavio, znaš, ti to dosta onako energično, više mi je užitak tebe slušat nego njega,
znaš, ovako mrtvo puhalo, se ona ravna crta svih 15 minuta videa, ti si onak, ti se baš uneseš, zabavan si, vidi se da to voliš, da to pratiš, a on mi je nekak baš mi jako, jako usporio i onak mi je monoton postao u zadnjih godinu, godinu i pol dana i više, ali dobro, on tamo opet njega, on je zaradio lovo, možda, možda više nema ni motivacije, kužiš. Pa pazi, on ti je, brate, pazi, ja sam zapravo počeo kanal delom zbog toga što sam razmišljao, jebote, nemamo nikoga da gledamo novu temu. Ja sam gledao Louis Marka pre 100 godina, vrata se i ti, on je bio super, znaš, on je bio baš zanimljiv, onako. No, hole, bubble bad bonanza, bubble god bonanza. Da. I na kraju je on odustao, jebi ga, nam je ostao samo Nick, a Nick je smor, brate, smor živi. Znači, vidi se da nema strasti s bodybuildingom uopšte. Nikad si nije ni takmičio, ja sam njegovao nešto i trenera ozbiljno ide ili da jede ili bilo šta, nikad nije hemiju uzeo. Znači, nema veze s bodybuildingom, niti ja vidim da to nešto ima neke ljubavi. Možda je imao nekad neku strast kao klinac, sad nema to ničega. I onda ono, znači, treba, falio nam je neko entuzijastičan, razumeš. I onda sam ja rješio da uđemo u taj prostor i dobro je prošlo, pogotovo u početku. E, onda je posle toga bio ovaj, kako se zove, Nick Trigili, kog su jebi ga banovali, on je bio dobar isto. Kreten čovjeka žešći, ali dobro je snimao, jebi ga. A ovaj Xavier, pazi, ja nikom nisam dobar, blokirao me. Nešto su imali neku raspravu pre 100 godina. Blokirao me na YouTube-u, ne mogu li da mu komentarišem u klipovima da se reklamiraju i tako to, znači nema ništa. A sa ovim desktop bodybuilding s njim super, dobar je dečko skroz. Ali iskreno mislim, pošto neće ovaj kada gleda, niti razume srpsko. Iskreno on je tek spor, brate, ne mogu ni njega da gledam nikak. Da, onako, on je iz Australije, ali tako? Aha, meni on dosta. Ja mi znam, on je iz Australije. Pa, ono, gledao sam te nešto malo, što je počeo te neke podcaste sad snimati s onim Stenimelom i s onim crncem, onim velikim. I ja, onako, nije da, ovaj, kažem, nema isto tu dosta energičnost. Ti dot, pa nema, da. Ti za tebe, ti vidi se kad ti objaviš video da si napravio dosta istraživanja, kužiš, mi koji smo u tome, koji kužimo materiju, znaš, ono, vidi se da si istražio dosta, da nisi upalio kameru i sad ono lupaš nešto, snimiš, ono, kenjaš 15 minuta i to objaviš, nego vidi se da si ovaj, to dodatno još bravo obradio. Tako da, evo, gle, nadam se, mislim, da li imaš, vidio sam da ti ovaj dosta u komentarima pišu da bi mogao snimiti neki sadržaj što se tiče ono tvojih priprema i tako dalje i te neke stvari. Da li planiraš to raditi ili ti on nije to zanimljivo? Pa bazi, volio bih, brate, volio bih, ali ono, ne znam, u fazonu sam, ne znam da će to neko da gleda, mislim, ok, mogu i da probam, ali s druge strane, treba mi oprema, treba mi dobra kamera i nisam još uvijek rešio da napravim taj korak da pokažem lice tamo. Znaš, nekako 50.000 subscribera kad bi izdalo toliko ljudi za mene ko sam i šta sam, znaš, nekako, mislim, ne bi mi to nešto poremetilo privatnost u Srbiji, razumeš, ali ne znam, nekako mi nije baš svejedno da budem javno lice, bukvalno. Ovako samo sam glas i ono, niko ne zna, ništa, samo sam neki komentator iza, mogu da budem i AI, razumeš. Tako da ono, ne znam, možda hoću, voleo bih u nekom trenutku, možda sljedeći pripremak kad budem radio, budem lepo izgledao, razumeš, možda nešto snimim, čisto što da ne, malo me vide ljudi. Ali generalno, ok, možda bih u nekom trenutku i volio to da radim, da vlogujem je to, pošto, pazi, ne znam koliko je realno, ali bilo pre par godina ona priča, onaj članak 13. i 14. Ne znam da li znaš, kad su pričali da će možda da zabrane da se koriste bilo čije fotografije, muzika, bilo šta, razumeš, što nisi ti lično napravio. Da neće moći da praviš sadržaj tako, razumeš. Tako da, ako to bude uveli stvarno, onda neće moći da pravimo ove klipove, razumeš. Pa da mislim da neće to se desiti, ljudi su protiv, da, teško, malo. Pa teško, da. Ali kao za svaki slučaj bolje da imaš nešto svoje, razumiješ? Da ljudi znaju moje lice, da napravim ja brendu od sebe, od svog imena i svog lica i onda naš, ono, siguran sam za ove, da kažeš. Tako da da, u nekom trenutku bih volio, možda to trenutno nemam baš te planove, ali isto, na primjer, ti kad gledaš moje klipove, koliko sam ja ono, glasan, entuzijastičan, ja se derem tamo, vrištim, znaš, ne bi to mogao tek tako ako bih se snimao kamerom, znaš. Kad snimam ovako podcast, kad sam lagan i to vidiš kakav sam kad pričam, ali ja kad snimam, brate, ja ono, to pljujem po ekranu, to ti katastrofa. Znaš, i ono, to bude onako baš energično. I jebi ga, znaš, drugačije isto ovaj Xavier za 10 bodybuilding godine snima lice. Ono. Snima lice, to je, znaš, nije mu kao meni. Ali Nick Strength Power ne snima lice, tako da ne znam koji je njegov izgovor. Jednostavno, dok sam čovjek.
Pa da, ja se ne sjećam kad je on počeo snimat kao lice, on je imao isto, on je dugo objavljivo, sad ne znam, ispravi me ako griješim, koliko ja znam, on je dugo objavljivo da nije pokazao lice. I onda je u jednom trenutku pokazao, ili griješim. Ne, ne, ovaj, Nik. Aha, da. I vidio sam da ima još ove neke kanale za Pokemon karte. Ono, ok, ne znam uopće šta da kažem. To je taj američka valjda ono fazon, kako god da kažem, s tim kartama, Yu-Gi-Oh, Pokemon i tak dalje. To kod nas nije nikad zaživjelo u toj mjeri. Vidio sam da još ima nekakav kanal, ali sam zaboravio o čemu isto riječ. Ima vlog, ali to nešto bez veze, ali ima taj Pokemon, Nick Stanton Pokemon, i tu ima, brate, mnogo, ja mislim, klipova, možda čak izbacuju i češće nego na ovom bodybuilding kanalu. Ono sam baš poslao skorije Belić i Vuku, rekao, evo šta je njegova prava strast. Pokemon. Nije njemu bodybuilding. Na bodybuilding, pa on je napravio taj kanal baš davno, kad nije bilo nikoga, ne znaš. Bio samo Louis Marko i on, to je bilo pre 15 godina, ja mislim, bukvalno. I onda, razumeš, napravio je neku priču jer je bio jedini on. Znači, ako nemaš nešto kod Louis Marka, imaš kod njega, jebi ga dosadan, ali šta je tu je. I na kraju kad je Louis Marko ispao, on je nastavio i radio to profesionalno. Znači, baš je radio profi, znači, nije radio kao Louis Marko bez veze, nego se trudio, jebi ga lepi thumbnailovi, produkcija bolja, kvalitet zvuka, sve. I napravio je priču na taj način, razumeš, upornošću, kontinuitetom, kvalitetom i tako dalje, ali ono, nema talenta. Tako da napravio je, razumiješ, to neku priču i onda sad ima, razumiješ, veliki broj subscribera, ali u odnosu na njegove subscribera ima mnogo malo pregleda. Brate, ima koliko? 1,2 miliona, a ima sad trenutno, mislim, ne pređe 50-60 hiljada, samo kad su takmičenja velika pa nabije 100-150, ali generalno ima oko 60 hiljada pregleda po klipu, što nije ništa, brate. Ja imam minimum 10, ono, malo više kako kad, a imam 50 hiljada, razumiješ, on ima 1.200.000-300 hiljada. Tako da, dosta njegovih subscribera samo su se sabovali i ne gledaju uopšte ništa, zato što je Big Smart, ono, jebi ga. Tu su kao da vide ako nešto bude zanimljivo, ali generalno, znaš. Pa to je Dede Palumbo komentirao, da, to je Dede Palumbo komentirao, pa su ga napali da je ljubomoran, da ovo, da ovo, ali je rekao da mu je čudno da ima preko milion pratitelja, a da ima upravo to što si rekao, tako malo pregleda, da mu to nije jasno. Čuo sam da je pričao za Chris Bumstead, kao da on ima fake follower. Ali nisam znao da priča za Nick Strength TP. Nisu fake niku, samo jednostavno nisu aktivni, skupio bih je vremenom, godinama i ono, nisu se nikad unsubovali, ali ne gledaju ga, znaš. Tako da, ono, kažem, nije nešto, ono, a ima to i onda ono, snima, jebi ga redovno jer ima zaradu dobro od toga, što ga ne, nije mu teško. Naviko je lagano to ono radi za čas i ono, to mu je to. U jednom trenutku, pa, da. Ako se mu neki drugi račun zarađuje isto kinto toga Batalić, jer vidim da ga smara baš. Ako mu idu te Pokemon karte, ono, s obzirom da koštaju, da ih ima ono po par tisuća, po par stotina tisuća, koliko je ono Logan Paul kupio isto, ne znam, za milion i pol isto neku Pokemon kartu. Moji. Tako da, ako im je to sreća, da. Ba ne znam, gledaj, za Bumsteada isto, za njega, ovi ljudi koji ga prate, ja mislim da su to su ljudi koji te u nekoj priči, ono, ajmo tako reći, algoritam te nagradi, oni te zaprate, ali oni uopće tebe ne prate. Ajmo nekako to tak definira, znaš, to su više manje ljudi koji uopće ne treniraju, koje bodybuilding ono, nužno kao takav ne zanima. On je vidio negdje sliku od Bumsteada, a čuje ono, kao brutalno izgleda to, on je zapratio, ali njega uopće ne zanima ta tematika i onda jesu to pravi pratitelji, ali nisu aktivni pratitelji, ajmo tako reći. Znači, to je vrlo vjerojatno kod nikada. Meni je Nick Trigili bio zanimljiv, upravo zato što je ono provocirao, sprdo se, znaš, ono, baš ih je, sve ih je redom, nije štedio nikoga. Zato i banovan se. A što, jel po tebi trebao biti banovan? Pa mislim, nema tu da bi je trebao ili nije trebao, jednostavno nekoga je isprovocirao koga nije trebao, neko ko ima neku vezu u YouTube-u i eto, namestio ga je, to je to. A zašto je Louis Marko prestao snimat? Ja sjećam da je nekakva drama bila s njim nešto, da je on onda prestao, pa znam da je išao na onaj expo. E, William Bonaga je bio fizički napao, ono. Tog se sjećam i onda negdje malo nakon toga je zapravo on prestao kao u potpunosti snimat. Kako on tam, ne znam, mislim da mu se smučilo sve u tom trenutku, jer nekako on je
baš onako radio sve to srcem, ja mislim, znaš, nije gledao to baš kao posao. I onda na kraju kad mu se smučilo sve, kad je to doživio to od Bonaka i vratno hejt od drugih ljudi i tako dalje, ne znam, dokončilo mu jednostavno što da radi, onda je batalio. Da. Ali to meni ne može se desiti, ja to gledam samo, ja radim to zbog para i to je to uspušteni. Znaš, ni to, znaš, i Nik isto gleda to kao posao. Samo što je to Nik, razumeš, on to radi skroz onako perfektno, politički korektno, da ne može niko da se zameri njemu, razumeš, baš teško. Kao znak podrške, lajkaj i komentiraj ovaj video i naravno pretplati se na kanal ukoliko to još uvijek nisi. Pridruži se mojoj edukacijskoj zajednici gdje pričamo o fitnessu i bodybuildingu bez cenzure. Pridruži se drugim vježbačima s kojim možeš razmjenjivati iskustva o prehrani, o treningu, o suplementaciji i o anabolicima. A kada postaneš član zajednice, dobit ćeš pristup i mojoj coaching aplikaciji, kao i anaboličnu kuharicu i knjigu Anabolici. U zajednici ćeš isto tako pronaći jako puno edukacijskog materijala bez cenzure. A biti će ti dostupni Q&A videi i live streamovi samo za članove. Također, najaktivniji članovi zajednice mogu mjesečno osvojiti 100 eura, odnosno 50 eura suplementacije i savjetovanje sa mnom. Posjeti School platformu, link je u opisu videa, i nauči sve o fitnessu i bodybuildingu bez cenzure. A Luj Marko je bio drugačiji, a tek Nik Trigilin mu je bokeo. A ja ono, znaš, tu sam negdje, znaš, na nekoj granici hodam, razumeš, nekad malo pa malo vratim, pa, znaš, pazim, jebi ga. Mora budeš malo kontraverzan ako hoćeš, imaš više pregleda, ako hoćeš nekada da bukne kanal, ali jebi ga, mora da se paziš, mora da budeš negdje između. Dobro, ali jel znaš onda kako je upravo Old School Labs odlučio sponzorirati Nika, s obzirom da je Nik bio tako kontroverzan i to, kao, koja je pozadina toga? Pa pazi, ja baš kad sam ja krenuo s njima da radim, oni su imali su to jednog lika s kojim sam ja sve vrijeme bio u kontaktu, i on je mene učio da budem više, kako oni to kažu, marketable. Znaš, da budem onako malo, da, rekli sam bio fazonom, ne moraš da budeš kontroverzan da bi imao pregled. Znaš, dovoljno si dobar, dovoljno si talentovan, možeš da radiš to iako si skroz politički ispravan, razumiješ. Tako da su mene cenzurisali dosta, kod njih kad sam radio, onda su me učili to. I zato sam se ja iznenadio kad su na kraju sponzorisali Nika, ali jebio ga, jednostavno, teli su da se bave tom platformom, jednostavno YouTube-om. Vidjeli su da ima tu dobrih benefita. I onda, eto, ovaj imao, brate, ovaj jako praćenje i baš je pravio dobru zaradu od prodaje suplementa, baš je prodavao mnogo. Uzimao je, ne znam tačno koje brojke su u pitanju, ali mislim da je samo od provizije on imao jedno 3, 4, 5 hiljada evra. Samo od provizije, tako da koliko je to onda njima prodao, razumeš. I onda, ono, jebi ga, to je to bilo, jednostavno tolerisuli su ga kakav je bio i to je to. I onda, jebi ga, trpeli su ga, ali nije im to bilo sigurno idealno, šta ćeš, ali eto. Na kraju se prodala firma, više nije u vlasništvu. Tu su držala nekad tri brata, to jest dva brata i ovaj treći je, da kažem, bio više zaposleni nego što je držao. A ovaj, sad se prodala firma, ne znam ni koja je više posjeduje, tako da nemam pojma. Mislim da više nešto nisu toliko ni aktivni, niti uspješni. Ma tih suplemenata, tih firmi toliko dolazi, odlazi, ti to više ne možeš ni ispratiti. Ima i tih par firmi koje su godinama tu, da. Ali ovo generalno, ovo sve ostalo stvarno ne možeš. Ja više to, ono, ne mogu to uopće ispratiti. Ko je od koga sponzorira, ko je nova firma, gdje je šta, kako, ono, iskreno ne mogu uopće popratiti to. Koliko toga ima, baš jako, jako puno. Gle, budemo isto ovim nekim aktualnim temama, da tako kažem, s obzirom da si ti naš bodybuilding, ovaj novinar, ajmo to tako reći, istraživački. Šta kažeš na Arnold Classic, ovaj sad UK i na općenito na Ohio? Pa pazi, mislim, ja sam navijao za Samsona sve vrijeme i čak i kad je bilo Ohio pre-judging, ja sam i dalje vjerovao da Samson može da dobije, ali mislim da nisam baš gledao objektivno, mislim da sam bio malo previše pristrasan, jer ga sprema Šarčev, najviše zbog toga, iskreno. Nije da toliko ja što gotivim Samsona, više zbog Šarčeva, ali da, volim i Samsonovu građu, onako ima baš lepu siluetu i oblik, ono, uzak struk, ima onako kao, slično kao Flex Wheeler mi izgleda, onako kartuniš look, što bi rekli, izgleda kao crtani lik, kao superheroj. Tako da zbog toga sam ja gotivio da on još je visok, naš plus, što je meni uvijek gotivnije, razumiješ, jer sam i ja ono, malo više, razumiješ, nisam, ne mogu da gotivim građe kao što je Harry Chopin ili Derek Lansford, kao znam da su to baš niski ljudi, nekako ne mogu da se poistovetim s tim građama, razumiješ.
ovo kao sam sam razumeš mogu nekako da zamislim kako bih ja da bih ja izgledao kao on kad bih imao 100 kg mišića više ili koliko već. Tako da ono, znaš, više gotivim te takve građe, tako da sam za njega navijao, ali realno nije bilo šanse. Mislim, Hadi ga je odvalio, jebi ga, bio je odran, odran, odran i ono, popravio je leđa. Ja ne znam da li zapravo napredo, mislim da mu jesu napredovalo leđa zapravo za to kratko vreme, ali je došao u mnogo boljoj formi, pa je bilo sve onako više iscrtano i onako je bio ceo kao od kamena, brate. Odran, pun isto, znači pik, savršen, ništa mu ne fali, da kažeš, jedna partija mu nije, možda kažeš, ajde, podlaktice i listovi, koga boli dupe za to, ono, sve je bilo tu, znači, kvadovi, lože, gluteus, leđa sad, ramena, ruke, dobro, ramena možda kažeš da su malo onako dulje, ali nije strašno, u suštini, čak i kontrolisao stomak mnogo bolje, to jest nenormalno dobro, znači, imao je vakum skoro sve. Da, da, vakum je radio, da, da, da. Da, da, imao je dobar V-taper, bukvalno mu čak ni estetika nije falila, pored samštava. Tako da, jedino ta visina, to je to nešto, tako da ono, jebi ga razneo ga je tu, nema šta. I onda ono, ljudi su se malo tu razočarali u Samsona, ali jebi ga, mislim, išao je protiv Hadije koji je potencijalno top 5 najboljih Mr. Olympia svih vremena. Znaš, možda kaže sad trenutno Coleman, Phil Heath, Jay Cutler, Dorian Yates i koji je bio peti. Možda on, Hadi ili Dexter, ja bih stavio tu i Kai Greene možda. Ali to je negde, ono, od svih Mr. Olympia ikad, ovo sad što je donao Hadi na Arnold Ohio, meni je bilo jedno najboljih izdanja, najboljih građa ikada, tako da, de, ono, sam sam da ga pobedio, ne može onaka, znači mora bude odran. Posle toga je bio tu Rafael Brendao koji je napredovao žešće, ovo je baš oduševio, i dalje nije to ta mišićevost kao što je imao Samson, razumeš, treba fali tu, razumeš, pogotovo recimo onako aduktori i taj deo kod nogu, još malo gluteus, lož, aduktori, tu mi se treba malo se popuni još i generalno onako svuda masi malo fali da je bio na tom nivou da bude zapravo se bori za titulu. Ali ovakav kakav je ono, top 6 na Olimpiji, mislim da mi je skroz realno top 6-7. Baš se popravio dosta. Nije najbolja forma ikada, ali generalno s novim mišićima bio je baš dobar, da. Posle njega John De La Rosa, to je malo bilo iznenađenje, bio je u formi, na to se izvukao. A Kim Williams koji je bio definitivno bolji od Johna u finalu, ali u pre-judgingu nije bio bolji ni od Jamesa, bio je sedmi u pre-judgingu. 15 bodova više je imao, za 15 bodova je skočio u finalu od pre-judginga. Nerealno, ne znam šta je uradio čovjek preko noći, ali došao je skroz drugačije. Neki kažu da ga nisu primetili, ali ja ne verujem. Vidio sam kako je izgledao u pre-judgingu i ono, na finalu je bio stvarno mnogo bolji, bio je kao kamero, najbolje izdanje je ako imao ikad. Tako da ako me pitaš, mislim jebi ga, tako je pravilo, jednostavno, sabira se pre-judging i finale, jednostavno bilo je to za 6. mesto zbog toga, ali u finalu je ono otkinuto, tako da bio je John 4. 5. James Hollinshed, koji, eto, on je isto radio sa Samsonom, sa Sharchem, ali je na 6 nedelje dobine batalio i sam je radio i onda na kraju, ne znam, mislim da je mogo da bude bolji da ima nekog dobrog trenera, da mu napravi još čvršću formu, nego onako malo je bio vodenkast, šta znam. Ali okej, okay, veliki onako, tako da i on je fino prošao, 5. mesto, 6. ovaj Akim, i dalje nije bitno. Horse MD, Marcelo Dijel, malo razočarao, malo više. Užasno izgleda. Pa užasno izgleda, nije bio uopšte u formi. Da. Nije trebalo ni izađe na bilo onakav, iskreno, trebao da se povuče samo i to je to. Meni se čini da on dosta to sam baš komentirao s nekim neki dan, da dosta photoshopira slike ove. Ne da photoshopira, nego ono, on meni na Instagramu izgleda totalno ono round, ramena, bicepsi, sve, kad ga vidiš na bini, to jednostavno nije isti čovjek. Mislim, to je vrlo lako za napravit, da ono sad ljudi ne misle da to moraš na kompjuteru otvoriti Photoshop, pa sad ti to nešto navlačiš, to doslovno imaš aplikaciju na mobitelu, napraviš za 3 sekunde, to se ne vidi. Ali stvarno mi iskreno tako mi izgleda, kao da puno manipulira sa fotografijama. Ali pazi, to su ljudi pričali prošle godine i pre Rumunije, očekivali su od njega to. Znaš, pričali smo, on je Instagram bodybuilder, on sam ovo izgledao. Tamo je bio puno bolji, tamo je definitivno bio bolji, tamo je bio razlika nebo i zemlje. Da, ne znam šta se ovdje dogodilo, ali ono, samo je kao da je nesto čovjek, ali ne znam ko je rekao. Mislim da je Miloš upravo pričao kod Denisa Jamesa i kad je bio kod Foda, rekao je da on radi, on ima nekakve biznise, poslove. Biznise veliki. Da je njemu bodybuilding, ono, eto, zajebalo se. Doslovno, ali dobro. Šta kažeš na ovog Vajlanta? Anton, pa bio je u žešćoj formi, sve to super, on najbolje njegovo izdanje ikada, ali mislim nije on taj nivo, jebi ga.
fali mu mase, mislim, pogotovo u leđima, generalno ceo gornji deo fali mu svuda, brate, ruke, leđe, grudi, gluteus isto, onako, nog ima dobro, razumeš, ali opet nema ni gluteus, tako da ni dole mi nije kompletan, jedino kvadovi i listovi, ovako, otko znam, lepo pozira i to, ali nije on na tom nivou, ne znam zašto su ga pozvali uopšte, ja ga ne prepisao tamo. Prepisao Martina Fitzwater. Da. Izbor je čudan, ne znam, uvijek. Ne znam kako će sad, kad su digli ovu nagradu, kako će sad funkcionirati. Će opet biti invitation ili kako? Hoće. Jesu rekli šta, hoće opet biti. Da, invitation uvijek, da. Da, i to će zvati onda 10, vjerojatno top 10 s Olimpije i to je to, da, mislim. Samim tim zapravo će na kraju da ispadne da je Olimpija kvalifikacija za Arnold zapravo, a ne Arnold za Olimpiju. Pa ja mislim... Sad kad si to rekao i kad malo razmislim o tome, ja mislim da je to Arnoldova patka i da on to tak želi složiti i napraviti. Jer vidi se da ga ne ferma više, nema lidera, vidi se da je ono već u starijim godinama i ono jednostavno želi, ne zanima ga, ne želi više igrati po ničim pravilima, ipak je to Arnold, ima i viška novaca i svega, tako da neka super šta, svaka mu čast. Ma da, on je običao Joe Wideru pre 1000 godina da kao to neće nikada radi da gura tu nagradu da bude veća nego Olimpija, ali sad kad nema Joe-a odavno, šta više. Ma, boli ga patka. Ni da će on živjeti još 20 godina, tako da realno, znaš, ono, da može napraviti nekakav legacy još dodatno i utjecat na stvari sad dok je živ, vrlo vjerojatno. Mislim, to je njegova originalna prva ljubav, tako da pusti ovo filmova, politika i to je isto sve, ono, mislim, ne bi ni to napravio da nije bilo bodybuildinga, tako da, znaš, nekako vjerujem da mu je to opet najveća strast. Ja ne, mislim, super kad je mogu da iskopa te pare i da ih stavi u bodybuilding, jer bi ga, znaš, nagrade, znaš, koji se žala na to koliko ima para u bodybuildingu, jer bi ga imao toliko para koliko su sponzori spremni da plate, razumeš, da se reklamiraju radi takmičenjima, a reklamirat će se toliko koliko je ispraćen sport. Iako je Arnold, razumeš, u mogućnosti da da tolike pare u takmičenje, to je fenomenalna stvar, mislim. Svaka čast, ne znam da li je to on iz džepa, nije svog iz džepa, sigurno je našo ljude neke sponzore, ne znam kako, odakle mu te pare uopšte, ali fenomenalno svakako. Pao mi se na pamet, gledao sam Phil Heath-a koji je Bradley Martina. Znaš šta je Phil Heath rekao? Da je rock natural. To je rekao Phil. Da. Ma Phil je, brate, slepa svega. Užas, katastrofa, znači, ono, ubijaju ga u komentarima, znači, ono, baš ga, sprdaju ga, ubijaju, ali dobro. Čekaj, vidimo Bradley Martin baš kao, je li Phil natural ili nije, ili kako je to bilo? Ne, ovaj, Rock, Dwayne Johnson. Da, ga pitao. Pričali su o tim dozama, mislim, ono, Phil Heath tvrdi da nikad nije uzeo više od 100 mg testa tjedno, jel, i te fore. Da, ali ono u tom fazonu i onda su nešto za Dwayne Johnsona i onda rekao kao za njega da je kao naturalo. A pazi, mislim, ako ga je baš pitao konkretno Bradley kao je li rock natural, onda okej, okay, ako mora da kaže, ne može da ga autuje sad, jebi ga, jer ovaj ima sponsor, razumeš, ne znam, Under Armour i tako dalje, znaš, ne bi to baš tako išlo kad bi on pričao na Hemi, tako da to razumem, jebi ga, ali Phil šta priča na podcastima, ono nešto, nikad nije rokao tren, ne znam, nešto male, neke doze testa, nije išao više od, ne znam, 700 testa i nešto malo, ne, baš ono, ako te niko i ne pita, brate, mislim, ono, zašto uopšte lažeš, ne znam, baš mi bez veze to bilo, onako, mislim da mnogo kopira roka, on hoće da bude kao rok, neko čak nekako se izražava kao ono poslednje vreme, kad je počeo s njima da sarađuje i to. Pa jesam, da, i sad ide, bio je kod onog Jordija, bio je kod Bradley Martina, bio je kod Kenija, zato što reklamira, radi kao media press za ovaj film koji izlazi. Ali ja uopće nisam skužio, taj film je o čemu? Taj film je o ovome, kad je prošli put nastupao na Olimpiji, kao ili... Ja, njegov comeback, da, pripremao za 2020. i mislim generalno o njemu dokumentar. A brate, comeback bio 7. znaš, pa to mi se ne da je gledati taj film, kužiš, nije da mi neka priča, ono, baš napeta. On je očekavati kao Arnold da pobedi, ako ne izgleda najbolje, ali jebi. A nije, ne je to tak. Šta kažeš, na koji je tvoj neki sad malo, kad su ovaj strasti se smirile, koji je tvoj neki finalni zaključak što se tiče Šarčeva i Samsona? Ja cijelo vrijeme govorim da je tu žena ima prste u tome. Ja sam nekako uvjeren u to. Tak, sve mi nekak smrdi na to, ali evo, ti sigurno imaš neke
insajderske informacije, pa podijeli s nama onoliko koliko možeš. Pa pazi, pa imam neke inside informacije, ali ne znam da bi to smjelo da delim. Uglavnom, rečeno mi je da ne delim na mom kanalu, možda bi smjelo ovdje. Ajde ovako, mislim, ne znam, ljudi znaju šta se desilo. U suštini, Samsung i Šarčev su radili dugo, 2,5 godine, i ono, pre Šarčeva Samsung je bio top 5 na nižim protakmičenjima. Ono, top 3, top 5, nekad pobedi nešto jedva, razumeš. I onda sad je ono potencijalni Mr. Olimpija top 3 na svetu. I ovaj, u jednom trenutku samo su prestali da rade. Niko ne zna zašto. I ovaj, šta uradi Samsung? Znači, niti je napravio, ono, niti se zahvalio javno, ni napravio neki post, niti je objavio ništa. Znači, prvi je Šarča objavio da su prekinuli. I on je posto storijima rekao da ga je žena spremala za Romunija Pro i za Prag Pro, što je zapravo njegov najbolji izgled do sad. A tad ga je zvanično spremao Šarča. Znači, to je ono što mene najviše zasmetalo, što ga je diskreditovao, to razumeš. Ovaj, naš ispalo je da Šarče skuplja zasluge i za nešto što ne radi i tako dalje, što je baš bez veze ispalo. On tu nije objasnio nikad šta je fora, kako ga je spremala žena, kad svi znamo da ga je spremao Šarče. Šarče je pričao na podcastima sve to, pričao da je ostao budan do 5 ujutru, tamo kod njih je to naš razliku vremenu, pratio sve to. I ovaj, pa eto, imam ja taj inside info koji mislim mogu da kažem ovde sad, jer neću Samsung da vidi niti bilo koji iz tog sveta. Šarče mi je poslao bukvalno slike sa datumom, razumeš, iz tog perioda. Jebo je, sam sam mu je slao slike i snimke, razumeš, pre takmičenja, pre Rumunije. Vidio sam datum i sve, tako da ne znam šta sam slijede govna, ali razumeš, sigurno je dobio poruke od Miloša, slušao svoju ženu, jer je to htjela probati to njeno, čisto nju da ispoštuje i tako to. I da posle možda napravi njoj reklamu da ona bude vratno trener, eto je, bigo, mislim, razumem, ono, sebično, ali bez veze. I ovaj, i to je što se nije zahvalio lepo, brate, barem. Posle tek napravio, brate, post posle 2 nedelje, nakon što ga je Dennis James prozivao. Kad su radi kroz smjer da popljuvo i onda tek, da. Tako da generalno ne znam, mislim, ono, ja nadam se i dalje da je samo malo prso od trena, što se dešava ljudima često, i da će možda kad se završi sve, kad se malo bude smirila glava, da shvatiš šta je uradio, ali ne znam, nadam se, ali sumnjam. Mislim da je to jednostavno on takav, da se predstavljao kao malo, kao fin lika zapravo, i nije baš toliko jebiga. Onako... Gle, puno je tuti, znači ako si ti prije 4 godine radio na građevini i sad voziš McLarena, znaš, ono, sa magarca na konja u tako brzo malo vremena, kužiš. Radi on i na građevini, zna on kakva je to muka, treba i taj krug zaraditi, pogotovo na građevini, treba i u bodybuildingu, ali ja bi radije buildao nego radio na građevini, ako mogu birat, kužiš, tako da baš znaš, ako ćemo iskreno, ali meni ti to, kažem, evo, već smo bili pričali, meni to sve izgleda onako baš, da je, znaš, te neke zahvale, pohvale, njegove ženi za pak koju niko uopće nije imao pojma da se ona ikad bavila ićim nekakvim bodybuildingom. Onda rekao je Šarčev ovo kod Denisa isto, da ono, ako ga je ona spremala, veli je ona imala copy-paste blueprint koji je on njemu slao i veli ona doslovno da je odradila to sve što piše unutra. Ono, svako bi to mogao, znači, ne možeš fulat. Ali dobro, mislim, evo, vidjet ćemo sad kako će, da li će nastaviti suradnju s nekim drugim ili će ono, ga žena spremati, ako mi to zvuči kao science fiction. Ma da, pa ona ga je spremila za Rumuniju i za Prag, to je bilo nedelju dana, 2 posle Olimpije. I sad za Arnold UK isto bilo nedelju dana nakon Arnolda. Što kaže Chris Cormier, kaže on, mala beba može da sprema nekoga kad je već izašao na takmičenje. Mislim, šta, samo su ponovili pick week i to je to u suštini. Nema tu mnogo, što malo posle takmičenja, znači, džankeš, jedeš, posle toga se isprazniš i posle ponovo se malo dopuniš ako treba i vodu samo malo ispanješ. Mislim, sve ono, znaš sam kako ide, ništa treba specijalno. A napraviti formu i zadržati masu i oblike i sve to procesom od 4 mjeseca, to je druga priča, uraditi to, brate, a ne pick week sam. Pa ne znam, jesi vidio, sad je bio onaj, kako se zove onaj, što je radio u ovome, u Kuvajtu, onaj trener.
Ako Denis James, Abdullah, da, pa ga je Denis James prdo cijelo vrijeme, veli dok mene nisi upoznao, ono, judo si, bio si judo trener i onda sam ti ja, kao, mene ste zvali, meni ste platili tamo da vas učim bodybuildingu i sad ste svi kao neki veliki bodybuilding treneri. Baš ga je isprdo, baš ga je onak, baš bio nemilosrdan, nije ga, ne znam jesi gledao to, jesi poslušao, ja znam ovako dok treniram, isto je to poslušat, baš je ovaj, baš je bilo nemilosrdan, on nije ga štedio nikako. Tako se svima, brate, on nema dlake na jeziku, s kim god daje, da, on, da. Priča uvijek je ono, taš, dominantan i poligadu, a poštio ga su. Pa neka, to je super, pa mislim, to je tako treba biti. Šta kažeš na Wesleya, na ovaj klasik, misliš da je to neki dobar smjer u kojem ide klasik fizik, jer ono, ja uvijek neka gledam na to da mora postojati neka razlika između klasike fizika i bodybuildinga i ono, mali bodybuilder, neki mini bodybuilder mi nije klasik fizikovac, ili me kužiš, mora biti nekakva ipak razlika u kategoriji, osim gačica, ono, ako su gačice jedina razlika, a onda jebi ga, onda mislim, nije mi to. Da, pa pazi, mislim, imati klasik građu, ne znam da bih rekao da je to kriterijum neki, jer kako to kvantifikovati, šta, kako objasniti. Ali ono, mali struk se gleda definitivno, dobar V-taper, ono, X-frame, sve se to gleda, razumeš, čist izgled, znaš, da nemaš negdje, da se vidi imaš ulja negde ili, ne znam, ja, čista koža, lepa prezentacija, dobre klasik poze, sve je to deo tog, da kažeš, klasik izgleda. A Wesley ima baš specifičan onako golden era izgled, znaš, liči na Arnolda, liči na te ljude iz tog perioda, jer onako ima manje noge, pogotovo na Arnold ima malo širi struk, ima velike ruke, pogotovo bicepse, tako da zbog toga liči na Arnolda i onda zbog toga možda su zapravo rešili da idu u tom smeru. Ako neko liči na te likove iz te klasike ere ili golden ere, onda, znaš, ako je to zapravo, onda će imati dobre šanse na Olimpiji, ali mislim da nije. Mislim da je to samo jedan od kriterijuma, a Wesley je na ovom takmičenju bio bolesno dobro pikovan. Znači, imao je, odran je bio, a bio je toliko pun da je to neverovatno, da se ni malo nije razlio, znači bio je skroz pun, skroz suv i ono, sa onim njegovim rukama i svim partima, leđe, popravi leđe, su mu bila bolesna i onako visoko, on je, brate, 1,90 m nešto, ja mislim 92. Ozbiljno. Da, on je više od mene, preko 90, ja mislim, ogroman lig, razumeš, znači možda bude mnogo težak, on je, ne znam, on je vrtalimo 100, preko 110 na bini, tako nešto, oko 110 kilo. Naš ogroman, onako baš je, ono, napravio ove ostale, su gledali malo, pored njega, uz pored njega, ako beba, pogotovo onako prazan. I, ovaj, i sa tom klasi građom i sve to, jednostavno, ono. Ali pazi, između njega i Ramona je bilo blizu, baš za jedan poen ga je pobedio ovaj, tako da, a Ramon nije bio najbolje svoje verzije, tako da, iskreno mislim da ako Ramon bude doneo ono što je donosio prethodno na Olimpiju ili na Arnold pre, opet će da dobije Wesleya. Mislim da neće da ide u tom smjeru, sad kao da će da nagrađu taj golden era izgled, kao Arnoldov izgled, razumeš? Mislim da to nije baš, ali može se desiti, ali mislim da nije to promjena smjera. Jednostavno gleda se svašta, znaš, ti kažeš ono kao nije to samo manji bodybuilder u drugačijim gaćama, ali ipak gleda se forma, jer ono svi su ograničeni u kilaži. Onda da, naravno. Moraš da ne možda budeš brate masan ili vodan, znaš, mora budeš u top formi, gleda se da budeš što veći, što više mišića će da imaš na tu građu, na tu kilažu, to jest, onda posle toga razumeš i taj dio oblici, klasik oblici, uzak struk, dobar taper i tako dalje, i prezentacija i sve zajedno, razumeš. Ali eto, Wesley general imao sad najbolju kombinaciju svega i pobedio, i stvarno me oduševio, ne bilo baš dobro. Tako da, ako bude on napredovao još malo, ako možda dodao nogama malo više, toga, onako, to mi, meni se to ne sviđa, ne volim da vidim dominantan gornji deo odnosno na noge, znaš, više volim da bude noge dominantne, ipak, iako možda to nije kao ono što je bilo 70-ih, meni je to više estetik, meni je to više klasik. Ako klasik smatramo nešto što je estetski, a ne nešto što je bilo 70-ih. Tako da, ono, znaš, to je sad neka debata, šta je zapravo klasik? Ono, niko to nije kvantifikovao i napisao neko pravilo šta je klasik, ali eto, ono, razumemo svi otprilike. Kad vidiš klasik, znaš šta je. Pa da, to se baš htio pitati. Znači, misliš da bi Wesleyu dobro došle da ima malo veći ovaj svip na kvadovima i to? Pa, mislim, ne verujem da možda izgleda lošije ako bi imao to, ali ono, to je meni odvlačilo pažnju, to je privlačilo pažnju, to mi se nije sviđalo. Sad ne znam, možda ako bi dodao, možda bi izgledao lošije. Ne, nemam pojma. Uglavnom, to je ono što mu fali definitivno. Pa da, ono.
Razmišljamo tih natjecatelja, ko bi URS, šta misliš, šta je sa URS-om se dogodilo? URS, pa ne znam što se dogodilo, ali bio je prazan. Bio je, da, mislim da je forum bila skroz dobra, mislim da je bio odran, brate, ali bio je previše prazan nekako. Mislim da su vam promašili pik, jer isti trener ovaj... Da, ima istog trenera, da. Da, da, da. Isto, toliko da mi smo s vama promašili pik. Ne znam, moram da čujem URS-a da kaže šta se desilo, šta je bilo, jer stvarno ne izgleda očajno. Nikad onako loše nije izgledao. Znači, ono, imao je formu, ali ništa nije iskakalo, ništa nije, ne znam, nije imao taj sjaj neki, nekako je bio mutan i neprivetan skroz i mali. Tako da nemam pojma. A ovaj Ramon isto, koliko sam čuo, imao je pripremu koja je trajala samo 6 nedelja. Da, to je rekao, a Sito ga je odgovarao kao čak da ne ide uopće na Real Classic. Da, tako da ono, ako je stvarno spremao samo 6 nedelja, ali je izgledao brutalno. Ali videlo se da smo falile, pogotovo noge, nije imao tu po noću taj pop. Znači, nije mu iskakalo ništa, nije imao te neke separacije duboke kao inače, bio je manji generalno. I poziv mu nije bio dobar kao što može da bude. Mislim, nikad mu nije poziv bio nešto savršeno. Uvijek je onako malo drhti na bini, ne drži poziv kako treba. A ovaj put je bilo još lošije. A URS, eto, URS, mnogi kažu da ga je zapravo Brion pobedio na Arnoldu, na Ohio. Posle na UK ga je pobedio zapravo. Ali ako mene pitaš, meni je bio bolji, brat, meni je bila veća razlika na Arnold Ohio. Mislim da je tu bio bolji Brion. Mislim, opet tad ne bi dao isto Brionu, ali kažem, tad je bilo bliže. Meni je Brion bio bolji u Ohio, a URS mi je bio bolji u UK. Znam kad smo ovaj radili, baš kad sam radio stream, da sam upravo to bio naglasio, da je ono, kao da su dali utješnu nagradu Brionu, znaš, na ovom, ovdje u UK-u, tako mi je se to neko činilo, jer mi je URS bio puno bolji. Ne znam ili pratiš onaj kanal od URS-a, objavio je video. Ne, baš njegov kanal na YouTube. URS-a. Da, objavio je video, je pričao je da je kao nešto jako umoran, mislim na njemačkom, ali je stavio titlove engleske. Ja pratim dosta taj rap van, jer pričam njemački, pa onda da razumijem, pa znam to ispratit i znam njegov kanal ispratit i moram ti priznat da mi on, kako ja ti kažem, kad čovjek ne priča svojim materinjim, matičnim jezikom, ti njega ne možeš možda u potpunosti nekako i upoznat kakav je on. Znači, URS ima taj svoj nekakav video gdje radi neke reakcije, a ne video, oprosti kanal, ako nisi vidio taj kanal, budem ti poslao baš posle kad završimo, raditi te neke reakcije i on ti je meni totalno cringe lik, onako kad priča na njemačkom, kako se ponaša, šta priča, šta radi, onako totalno mi je lik nekako, kak ja ti kažem, ne gledam ga isto kako sam ga prije gledao, sad kad znam kakav je kao istinu stvar, totalno je cringe, baš neke ono fore čudne, baš onako jako čudan lik. Poslije ću ti taj, čak se ni ne zove kanal URS Kalecinski, nek se zove nešto nekakav ono, ne znam, poslije ću ti pa ćeš vidjeti, da? I pogledaj taj zadnji video, traje nekih možda par minuta, stavio je, kažem ti, engleski titul gdje, možda će tebi to biti zanimljivo da napraviš klip o tome, gdje je priča ono da uzima pauzu, da je jako umoran, da je istrošen, da ono da uopće nije treba raditi pripreme za taj Arnold Classic i tak svašta nešto. Znači to je to. Pa pazi, on i Samson isto ko stalno forsiraju to da treba stakmići što više, da nema ništa, loše u tome, da treba da radiš to više takmičenja, bla bla, evo jedan i drugi su sprženi ove godine. Gledaj, Samson izbacio storije, brate, snimak, ono, gleda snimike sa odmora, kako to izgleda, hrana, ono, bazeni, ovo, ono, balavi, ono, snima sebe, gleda, znaš, gladan, jel da čeka, samo se završi sve da jede, brate. Boli ga dupe, šta će da radi na Arnoldu i na Arnold, Velika Britanija. Samo je čekao da prođe sve i dire da jede. Mislim, ja ga razumem, ja sam prošao kroz to isto kao takmičar, ali jebi ga, kad si na tom nivou već, brate, onda... Ne smeš to radi, da. A to... Da, ne znam šta sam bio gledao, pa je, je li to možda on čak komentirao, nemam pojma, možda ćeš ti znati. Znam da je neko od bodybuildera komentirao da godišnji odmor, da ide negdje, da bira po tome kakav bife ima u hotelima u tom rezortu i da onda, ono, kad vidi na slikama kao da su oni žena vidjeli da ima neki najveći bife kao na svijetu, gdje možeš jest šta god, ne znam, na Filipinima, i onda su otišli na Filipine samo zbog toga, kužeš, samo iz tog razloga
šta je onaj, to je totalno, ljudi stvarno šta rade, totalno sluga. Da, pa znam takve ljude, ja nisam u tom fazonu, brate, ja ne bih ni volio da jedem takvu hranu toliko dugo. Meni bi to prijelo možda dan, dva posle takmičenja i ono, to je to. Evo sad kad sam bio, mislim, svaki put kad sam išao na Europsko, na Svetsko, znaš, tamo si u hotelu, a meni kategorija prvi dan i onda sa sve vreme, ja razumiješ, all you can eat, imam restoran dole, ali ja recimo už derem dan, dva i posle toga, mislim, ne krenem posle toga da merim, brate, ili šta god, ali biram čistije, jebik, jer ne mogu da jedem toliko dugo junk hranu. A tek sada, recimo, u masi da odem na more, pa da idem, ono, išao sam tako jedan put u Egipat, ono, drug mi je predložio, ma katastrofa, meni to nije ovo što odgovaralo, brate. Znaš, ono, ja, meni treba apartman da imam, da mogu da sprejem lepo svoje obruke. Ako hoću uveče da odem u neki restoran da jedem neki junk, okej, ali ne mogu da jedem ujutru, brate, neka sranja, znaš. Moram da imam neku rutinu svoju. Da idem u teretanu, to mogu da diskutiram i možda mi je prijalo, ali obroci mi trebaju. Vidio sam da što objavio si bio neki dan, ovaj, mislim da si objavio nutrijente koliko jedeš i to. Dosta je to hrane bome, ovaj, dosta ga ti udaraš sad. Brate, mnogo baš, bukvalno, ne znam, počeo sam da mrzim hranu, ja što neko mi pošalja neki snimak, ono, neke baš ukusne hrane i ja pogledam, ono, muka mi dok gledam. Znači, da mi se bukvalno zgadila hrana. Stvarno, teško je baš, da. Na koje periode jedeš, svaka dva sata? Pa pazi, jedem pet obroka, deo, tako da jedem malo ovaj, i ređe. Mehko mi više tako odgovara. Probao sam, nekad sam jeo i šest, jeo sam i čak i sedam puta, ali ovako, zbog obaveze, zbog svega nekako, znaš, ono, na primjer, baš volim da slimam nakon što jedem doručak. Doručak mi, ako si zapamtio, možda najveći. Tu mi je pola kile mesa i ne znam, ja 180 hidrata i ima i masti čak. I ono, to me drži jedno 4 sata možda, pa onda jedem, pa idem na trening, pa cornflakes i whey, pa posle opet još jedan čvrst obrok, to jest obrok od prave hrane i posle prespavanja još jedno. Pet obroka raspodelimo su svi veliki, da kažeš. Ne znam, nikad nisam jeo ovoliko hrane u životu, a ono, zapravo se ne mastim, napredujem i dalje, ali mislim da ću morati uskoro da igram hrano još. Što mi je, ne znam, nije neverovatno, ne znam kako ću, šta ću, moram nešto da promenim, nemam pojma. Posljednja promjena koja mi je bila, dobro sam masti toku dana, to nisam imao do skoro. Držao sam sve masti za kraj dana, jer sam dodao sad maslinovo ulje toku dana, da bih kao ajde računam, pošto neki kažu da ima nešto, postoji kao nešto anabolično u maslinovom ulju, u tim zdravim mastima, pa kao možda bude naš bolji progres, pa ću baš da vidim da li je nešto stvarno zapravo bolje ili su samo kalorije. Ako su samo kalorije, onda mislim da ću se vratim na samo hidrate toku dana, jer usporeve masti, znaš, hidrate mogu pojedan dosta i stvari i brzo, a masti kad jedem, onda mi onako zeznu apetit, iskreno. Bolje mi je da ostavim sve masti za kraj dana sam. Znači, bolje ti je kad imaš više obroka da su obilniji nego u biti manje obroka da su obilniji nego više, ali da jedeš ono, možeš to izdržati. Pa ja, meni tako lakše, iskreno. Probao sam jedno i drugo, meni to više dobro. Znači, koliko riže jedeš dnevno sad, recimo? I to, jel unosiš hidrate uopće iz riže? Da, pa to mi je pretežno sve, skoro sve iz riže. Jel jedeš ono kuhanu ili baš ili... Da. A mislim, gledaj, imaš kao alternativu onaj korižlino i to. Znaš šta je to? Da, znam, kao griz. Pa da, mislim, ono, od riže je kao dehidrirana riža, pomješaš da s malo vode i ono, možeš, vrlo lako možeš 100 grama stučaš ovako, ono, bez pol muke. Da, probao sam to par puta, nekako nisam znao lepo da ga sprejim, nemam pojma. Ma nije problem, jedan pirinač, volim, brate, to isto, ono, skroz mi je okej. Okay. Probao sam sve živo, ovo mi najviše odgovara, ovako najlakše mogu da unesam sve. Ne, ono, nije problem, razumeš, mogu ja. Radi sam teže stvari u životu nego da jedem hranu. Samo kažem, ono, nije mi, znaš, nisam gladan. Kao Vuk što kaže, ja ne razumem kako neko bude gladan na mazi. I ja sam pričao kao, pa da, on mi je pomogao dosta, moram da kažem. Ono, nisam radio masu posle evropskog, jedno 5 mjeseci možda, i tu sam naučio dosta stvari. Kako zapravo da jedeš hranu i da koristiš dobro i da... Ovaj, se ne mastiš, tako da zapravo ide gdje treba sve, da održiš bolju insulinsku osjetljivost i da održiš apetit isto, ali sad sam jednostavno stigao do tih količina hrane gdje on mislim da može da raste i sa manjom količinom hrane. Znaš, da se manje masti i da jednostavno napreduje i dalje, kilaža mu ide, onda što bi dizao, razumiješ. Ali eto, ja sam malo više hard gainer nego on, jebi ga, i onda moram malo da forsiram hranu više nego što moj stomak možda dozvoljava. Tako da eto, meni malo sad napornije, ali jebi ga, moram šta moram i to radim, jebi ga. Pa da, moramo, mislim, lakše biti na dijeti nego žderat te velike količine hrane. I to sam s Mirnasom isto baš pričao i mislim da to ljudi uopće ne razumiju ko to nije prošao.
Kad ti ono, kad ti to jedeš, kad ti moraš pojesti, što ti kažeš, pola kile mesa i 200 grama riže i nekog povrća eventualno, ako staviš u sto, znači to 4-5 puta na dan, manje više, užas. Da, da. Znači to, ja ne znam kako Roman Fritz živi, ja evo njega uvijek spominjem, a kad ja vidim da taj čovjek jede 1000-1500 grama ugljikovih hidrata, ja ne znam kako taj čovjek uopće preživljava iz dana u dan. Stari moj, treba to pojesti, čovječe. Da, samo što on polovinu unese iz proste šećera, popije šejkove, ne znam, dekstroze ili čega već. Ali njemu je takav metabolizam, njemu telo to se gori mnogo brzo, ne znam nije kako, ali eto. Ali da, što kažeš ovo, eto, skoro bilo je, ne skoro, možda prije godinu, dve, bio je ovaj Greg Doucette je pravio klip o tome, kad su Fuad i ne znam koji već bili da pričali o tome kako je teško raditi masu, kako je teško jesti. On je bio u fazonu, Greg je bio u fazonu, šta je teško da jedeš, kao svi vole da jedu ovo ono. Ali on nikad nije radio tu pravu masu, jer mislim, on je šta je, on ima 90 nešto kilo na bini, ako i toliko. Ono, kad zapravo guraš neku ozbiljnu kilažu, kad hoćeš da nabiješ, da, primjer, ja sad, na primjer, guram da bude preko 115, ono, hoćeš 120 kilo da imam, ne ide lako, brate, moraš da puniš ono stomak više nego što zapravo bi, ono, može da primi, nekako jedva progutaš, konstantno ti stoji krane ovdje, samo paziš da se ne isporađaš u suštini, što je teško. Ali opet bih rekao da je vrlo teže da se spremiš za takmičenje, ako upoređujemo kao vrhunac mase i dve nedelje prije bine. Znaš, jer ovo, kao, ovo ti je teško dok jedeš i možda sat vremena nakon obroka, a kad si na pripremi i kad si ono završajca, onda ti je konstantno teško. I dok spavaš, ja mislim. Ako spavaš. Ako spavaš. I to je pitanje, ovisi ovaj, kako ko neko ni ne spava. Ja sam znao jako, jako malo spavati pripremama. Nekad on, pogotovo tih zadnjih 3-4 tjedna, skoro ništa, ali znaš, bio bi dobar, nije da, znaš sam, nije da si umoran ili nešto, pričamo čisto ovaj da. Oni koji to nisu prošli, nego jednostavno to ono, ja ne znam šta ti radi tijelo, metabolizam, sve, ali ono, nema spavanja, pa, ne možeš spavati. Pa jednostavno tijelo ti ono je u fazonu misli da nema hrane nigde, da umireš i ono neće onda spava, nego je u fazonu idi brate, lovi hranu, nađe negde da nađeš da je preživiš. Gdje bi ga upali se taj survival instinct. I ono kad se on upali, ono samo se na adrenalinu, u suštini nema tu spavanje. Onda je spas lek za spavanje, razumiješ? Koji možda, primjer, ja sam pravio tu grešku, nisam znao još za to u početku, dok mi neko nije preporučio da probam, i onda sam skontao da je to spas. Pogotovo te zadnje dve nedelje. Znaš, mnogo je bolje sve, i trening, i mislim, zadržiš vjerojatno više mišića, i bolje uđeš u formu i sve. Ako se naspavaš, znaš. Sad ja bih ga, nije to taj kvalitetan san kao bez lekova, ali kad ne može drugačije, znaš, da. Na taj način nego da ne spavaš uopšte, ili ne spavaš sat vremena u toku noći. I to onako polovično. Ja sam pušio dosta, to me ono, zapalio bi prije spavanja i meni nije, ja kad zapalim ne vuče me na glad i to, znaš, ono da moram jest. Ja ti, mene zakuca odmah, ja sam za 20 minuta gotov, znači ja ti ne mogu tokom dana sad ovak da zapalim ili nešto, kakvi, ja mogu samo leći spavati, totalno me oduzme. Kakva god da je sativa, da je ovo, da je ono, opće, nebitno, da. Ma kakve su mane, cigarete, travu, marihuanu. Pa, ja to na pripremi nisam nikad, zato što mene mnogo radi na apetit. E pa to, ako žiš, a mene ne radi na apetit uopće, mene jednostavno zakuca, znači ono, doslovno, mene okrene na spavanje, ja zaspem za 15 minuta, di god. Evo da smo ti ja vani u parku dva popodne, da zapalimo, ja moram spavati, kužeš? Znači, tako, da, nije ono, je me nekad prije kad sam bio mlađi, ta glad i to kao, ali poslije, kakve ništa ga sam znao, zapališ, zaspem i samo što ujutro, kad se moram probuditi, onda bude pakao, onda se teže budi i budeš dosta dehidriran zapravo, tako da... Ona, to je super za tebe. Tebe onda više radi ovaj kao CBD, mislim da CBD opušta THC, ono, halucinogen. Pa i THC sam uzimao prije spavanja, sad imam period. Samo nešto... THC, čisti. Da, čisti THC, ista stvar, zakuca me, ne mogu ti. U Srbiji, bromazepan i te tablete. Mene ti to sve zakuca, ono, baš jako. Znam se, ja te isto nisam val uzimat prije spavanja, to kad ne bi mogao spavati, ali ove, sad razmišljam o tim nekim tabletama kao za smirenje, ja ga popijem, ja sam sljedeći 6 sati,
nemaš, ono, možeš me odnesti iz sobe van u dvorište, ja se neću probuditi, kuriš, užas. To je super, pa dobro. Mene drugačije, to nije meni to tako. Mene prvo, mislim, znaš, koliko znam, imaju, dobro, razlikuju se ljudi, nekima, eto, što kažeš, kao tebe, čuo sam i neke primere, tako da nekako spaljuje, ali generalno ljudi, znaš, najviše opušta. A mene, brate, radi na anksioznost nekako, znaš, više. Uh-huh. I onda, ono, na pripremi, kad sam već sav sjeban u glavi, ne treba mi dodatna anksioznost, razumiješ, tako da ne mogu to uvrštati. To, ja mogu, razumiješ, to samo kad sam u ovakvom masi, kad sam skroz lagan, kad sam završio sve obaveze u toku dana, kad mogu da pustim film ili da igram igricu neku i da jedem šta hoću i da posle toga zaspim lepo, jedino tako mogu. A kad mi je nešto stresno u životu, nema šanse. Ma dobro, utječe i na form isto tako jako, mislim, nećemo se lagati. Da, utječe. Da, utječe, ono, možeš vidjeti nekad ljude kad su pod stresom na bini doslovno, kad kak se pokvare formu, kad krenu ili paničariti ili stresirati se ili tako nešto, mislim, svega ima, tako da i to je. Jel, kad si spomenuo Greg Doucetta i to, jel gledaš uopće te njihove videe na YouTube-u, tih nekih fitness, bodybuilding influencera, kako ćemo god to nazvat, ili ih pratiš? Neke da, Grega ne. Što znam, gledao sam svoje vremenu sve redom, ali ne znam, trenutno slabo nešto, ne znam. Volim da gledam Nick Walkerove treninge, to mi je super sad. Gledam podcaste sve žive, to mi je ono obavezno, baš dosta podcasta pratim. Ali ovako, influenceri, to ne znam, nekad, puštao sam jedno vrijeme Sam Suleka malo ponekad, isto ono dok jedem, ono onako lagano mi ide, pa šta god. Ali ono, ne slažem se s pola stvari koje kaže, niti mogu nešto da naučim od njega specijalno. Možda mogu da naučim od njega onako da vidim kako se daje na treningu, stvarno ima intenzitet jak i to. I ovo, jedino to, ali mislim, ne više ni njega ne gledam. Ne, slabo, ne znam, možda nekog sam zaboravio da pomenem, nisam siguran sad. Ali podcaste uglavnom gledam i to mi je to. Da, mislim, Greg Doucette ima onaj Jesse James, ja mislim, kako se zove. Što snima, znam da je s Bumstead, vidio sam da je s Ramon snimio neki video sad. Znam to, ali da. I one, i Jeff Nippard, i ti neki ovi. Gledam Mike Izratel, on mi je super. Čekaj, to je... To ti onaj Čelovi. To je onaj doktor. Doktor, da. Onaj što ima onaj kanal, kako se zove, objavio neki video od Mencera danas. Pa... E, tako je, bravo, da, on je super, da, on je stvarno ima. On je baš pametan, je mnogo, da. I on je smisao za humor, njegov bolestan nije. To njega bi preporučio svima, što se tiče, ono, baš malo, mislim, čovjek je doktor, čovjek je znanstvenik, ono, što se tiče biomehanike. I sve, ja gledao sam baš za Heavy Duty danas objavio video, pa sam to bio šerao, pa je ga ono, debanko ga je, rekao je da rekao je okej, može funkcionirati, ali nije zapisano u kamenu, znaš, nije ono više volumena, nije, ne znači da je bolje, isto i obrnuto, tako da, znaš, napokon, kako bi ti objasnio taj fenomen tog uopće heavy duty-a, zato što postaje jako popularan kod nas i iskreno ću ti reći, Ja se sjećam prije, a znam prije, evo usporedim danas, meni svaki dan pošalje neko nešto u vezi toga, stalno neka pitanja, stalno su neke ono teze, nemam pojma, ne znam kako bi ti to, šta misliš ti o tome uopće? Pa primetio sam da je popularno sad baš postalo žešće posljednje vreme, ali ja sam se ložio na to odavno, pre nego sam gledao. Ti si rekao da si trenirao zapravo tako, da. Radio sam, da. Godinu dana možda. Da, kao klinac, kad sam skonto Dorijana i ko je i šta je i koliko je ono zanimljiv mi je bio taj lik baš previše. I onda sam htio da radim sve kao on. I onda sam iskopirao bukvalno njegov trening iz onog njegovog snimka Blood and Guts. Bukvalno sve iste vežbe, sve isto broj ponavljanja kako je rekao i sve. I to sam radio jer sam ono skroz sam bio kupljen, kako je on to objasnio. I onda sam poslušao ovog Mike Mancera, ono, znao sam da je to sve počeo Arthur Jones. Znaš, celu tu priču sam ušao. I onda sam probao baš tako da radim tad i... Godinu dana sam ja bio uporan s tim i pokušavao sam i kao okej, napredovao sam valjda, ali mislim da sam tračio vreme, da sam mogao mnogo više da izvučem, da sam radio dve ili tri ili četiri radne serije. Ja sam radio jednu radnu seriju jer skontao sam da jednostavno kad sam postao malo napredniji, onda sam mogao zapravo da radim manje volumena, ali što si manje napredan, to treba više volumena da bi zapravo napravio tu štetu i proizvao taj stimulans. Jer ja navodim primjer, na primjer, sigurno ste nekad, pričam gledovacima i tebi, sigurno ste nekad trenirali sa nekom, sa devojkom, na primjer.
i onda radite možda trening isti i sad radite ono recimo, ne znam, ramena, hajde lupam, i ono ti umreš, brate, posle serije, ne znam, nija potiska, ono, military press, a ona uradi ono što ono lagano i možeš da još radi do sutra, ne znam još. Zato što nema toliko velike, toliko velika ramena da možeš zapravo toliko da potroši i centralni nervni sistem i ATP i sve živo. Razumeš, tekira toliko vlakana, ne treba toliko posle tu dođe energije nove i ovih gradivnih materija i svega živo da se to obnovi, razumeš, mnogo je drugačije. Tako da ono, što je veća partija, što ste jednostavno veći, što ste napredni, što bolje znate da se povežete s mišićima, to uglavnom zavisi tim koliko je veliki mišić često. Znači, ako je dobra konekcija s mišićima i ako je dovoljno veliki mišić, onda može se radi manji volumen. Uglavnom, što su ljudi napredni, to im manje treba, koliko sam ja primetio. A ako je neko početnik, ja bih rekao prvom početniku kreće prvi put u teretanu da ide. Znači, nigdalo je bilo da radi prvo samo cijelo telo, svaki trening. Pa onda posle toga gornji deo, donji deo, pa onda push pull leg. A bro split, to što radi Dorian ili Mike Wenzel, jedna partija, jedno nedeljno, par radnih serija, samo to je ono neki najviši nivo za koji mora da se radi i radi i radi. Ono, znaš, tako da mislim, ono, za početnike ili za srednje vežbače, više volumena treba nego što kaže Mike Pencer ili Dorian Yates. To možda kod njih pali, ali nije to za svakoga. I pazi, mislim, Dorian je imao to, brate, tu mogućnost, što mislim da niko više nije imao, da toliko proizvede štete u jednoj seriji. To baš treba da imaš taj neki bolestani fokus i konekciju i da znaš stvarno da se daš toliko daleko da odeš preko otkaza. To je nešto, to je veština neka, to je umetnost, ne znam ja. To je neki dar koji treba da imaš i koji moraš da usavršiš godinama, nemam pojma. To bukvalno, mislim, on jedini mogu to tako da radi. I eto, Mike Mancer isto ima dobre rezultate, ali to su retki ljudi. Također, na primjer, Ronnie Coleman, to je naveo dobar primjer, kako se zove baš Mike Izartel. Ronnie Coleman ima neki gen svoj koji je, ne znam da li je on to rekao, ali neko je rekao, da ima neki gen, ne samo što je imao blokiran majostatin, nego je zapravo imao neki drugi gen koji poboljšava regeneraciju žešće, znači kao Wolverine je bio. Zato je on mogao da radi, da kažeš, isto kao Dorian, samo tri puta više, razumeš. Isto je proizvodio dosta intenziteta jer je ogroman i ima konekciju i sve to, ali je radio mnogo veći volumen i uporavljaju se da bi bio veći od Dorijana. Tako da je on radio to što radi Mike Mancer, ne bi napredovao toliko, ne bi bio toliki, jer je imao, mogao je više da radi. Ista je priča sa početnicima i drugim ljudima koji možda ovo slušaju. Znači, ono kao, možda se ograničiti na nižem volumenu, bolje, uvijek je bolje da, mislim, ako mene pitaš, da radiš prvo malo veći volumen, da vidiš, da stigneš do pretreniranosti i onda da povučeš nazad. I onda da nađeš tu neku sredinu gdje možeš da se oporavljaš, a zapravo, znači, ono, forsiraš oporavak. Znaš, bolje nego da, ja sam pravio tu grešku ceo život, da kažem, sam radio bro split i radio sam tako manji volumen, jer mi to svi govore, razumeš, svi su mi pričali kao manje je bolje, bla bla bla, nije manje bolje, optimalno je bolje, znači moraš da nađeš onako otprilike maksimalan broj koliko možeš da radiš, da se oporaviš, to je moje iskustvo. Pa pričao sam, snimio sam neki dan sa Jovicom Savićem, ne znam, ja se njega sjećaš. Ako njega znaš iz 90-ih, ono, početak 2000-ih, ono, stvarno je ono prekrasno izgledao čovjek. Bio je 7 puta prvak Jugoslavije on za redom i ono, on veli, kad su počeli nekad trenirat, on kaže, oni su znali otići u teretanu u 8 sati i ono, u pola jedan bi ih tjerali van, kužiš. Znaš, kaže, nije ni to dobro, ja. Razumiješ, naravno, nije ni to dobro, ali opet ta nekakva, taj mindset, razumiješ, ko će ti doći danas i provest 4-5 sati u teretani da trenira i da ono, zaboraviš uopće na vrijeme, znaš, sa ono, prijateljima si trenirate, ono, imate isti cilj, taj nekako, ono, totalno je drugačiji mindset i ne znam, ovo ti meni sve miriši na ono da ljudi traže načine kako uložiti što manje truda, dobiti što više rezultata. A to, nažalost, pogotovo u fitnessu, bodybuildingu, ne funkcionira. Jer mislim, ako gledamo, znači, svi tamo 60-ih, 70-ih, 80-ih, svi bi izgledali katabolično, s obzirom da su doslovno trenirali 4 sata svaki dan, mislim. I to apsolutno svi. A što više slušam i gledam Mencera, mislim da je jednim dijelom bio vrhunski trol. Znači da je trolo ekipu na najjače, jer je mrzio braću Vider i govorio je sve suprotno od onoga što su oni govorili tad u to vrijeme. I nekako mi se čini, znači, i za kemiju su oni govorili javno, zbog čega da je Vider opominju ono, u više navrata.
i svašta nešto. Nekako mi se sve čini da ono, ono išao je na taj dio da ih ono sprda, razumiješ, da ih pogleda, da ih sprda što više. A i mislim i znamo kak je neslavno završio na kraju, tako da... Vedran Jakšić je naš, stao sam ti za ruke, ono, i to je naš nekakvo Mike Pencer, ja bi to tako rekao, i onako u pravu je u dosta stvari, ali ne znam jesi li ti pričao da se on spremao za jedno natjecanje tako što je samo pozirao. Ne, kako to? Bio je prvi, osvojio je jedno prvenstvo Hrvatske. Ja se sjećam, njemu ti je bio cilj da osvoji 20 prvenstva Hrvatske za redom, tako nešto. Tak je neka fora bila, ne znam koliko je točno osvojio, mislim da je osvojio 10 ili 11, znači i za jedno natjecanje ima neku ozljedu i to ima u tom PDF-u, moram to naći, to ti moram poslati. I ima neku ozljedu, išao se pripremati natjecanje, samo je pozirao, nije trenirao uopće. E sad, ok, stimulacija mišića, on ima dovoljno mišićne mase, i tak dalje, ali sad, znaš, kako on priča o tome i kad ti njega znaš, ja ne mogu procijeniti li to stvarno istina, a ima mi logike sve, a sve što govori, razumiješ kad ti on to objasni, ono šta je radio, kak je radio i sve ostalo, a opet s druge strane, evo, ne znam šta bi ti rekao. Znaš, nisam slušao ništa, ali mi to zvuči kao da je slagao, da je teo da pravi nešto zanimljivo, da ljudi pričaju o tome i to je to. Poslaću ti pa, pa ćeš je, zanimljivo je. Za njega si mi pričao, slavo si mi ono kako je napravio biceps, nije imao nikad biceps i onda je radio ono jednu vežbu sam da. I napravio tako biceps. Pa iskreno, mislim, ono, nisam nešto salazio duboko u to, ali i u to sumnjam. Mislim da je vjerojatno imao dobar genetski biceps, eto, i napravio ga je tako, napravio ga bilo kako, ako mene pitaš. Pa ne, nije, on ti nije u početku uopće imao ruke, znači baš su mu ruke su mu bile najgora skupina. I onda je počeo kao te neke tehnike primjenjivati i onda su mu narasle, jel? Znači, ali opet to je ono neki, to su ona vježba sa velikim težinama, ali sporim negativima. Ti ako si vidio, znači on uzme bučicu od 30 kila, da, znači on uzme bučicu od 30 kila, nabaci je na sebe i spušta je ono polako što sporije može, ali stvarno su mu ruke bile najlošija skupina. Definitivno, znači to je sad, kako je on tu stvorio hipertrofiju, da li ih prije nije trenirao pa ih je počeo jače trenirati, to ti kažem, isto ko za Mencera, ko će ga to znati, to samo oni znaju, mi možemo špekulirati. Spomenuo si Walkera, šta kažeš na njega, ja sam vidio neku fotku danas koju je objavio, koliko je, 6 weeks, 8 weeks out, kad je New York Pro, šta kažeš na njega? Pa pazi, ja sam možda najveći fan njega, kao što je rekao, gledam njegove klipove, ono, baš mi je gotivan, zato što je ogroman, niko nije toliko veliki zapravo, i zato što je baš, ono, ima taj mindset, onako je skroz je čovjek, ono, bodybuilding, brate, to je to, samo toga zanima, radim baš maksimalno na tome, i ono, napravio je, da kažeš to sve, mislim, onako, dobrim delom, teškim radom. Okej, ima genetiku da raste, sve to stoji, ali je napravio stvarno kompaktno nešto, što mislim da mnogo ljudi bi se možda zeznulo i napravilo bi samo nešto kao što izgleda u početku, znaš, neko je možda nastavio u tom smjeru, samo bude veći, on je napravio kompletno telo, napravio je dosta mana, uspio da sakrije toga dosta, znaš, naučio da pozira perfektno formu, uvijek da nese bolesnu, i onako, znaš, ko nije genetičar kao što je, ne znam, mislim, ima genetiku da raste, sve to stoji, ali nije genetičar kao što je, recimo, Flex Wheeler, nemam pojma, znaš, nego je napravio dosta, tako zbog toga poštujem i to mi je onako baš gotivno, ali da bi pobedio Olimpiju, ne znam, ono, teško, brate. Ja razmišljam o tome da li može pobediti Olimpiju, jer to je ono što on hoće, on samo o tome priča. Ne znam, ono, bio sam, verovao sam uskoro da je moguće, ali sad kad sam vidio Hadija, na primjer, kako je napravio, brate, da izgleda estetski skroz, i sa ono ogromnom masom i sve to, ne znam na osnovu čega bi nik mogu njega da dobije. Znaš, kao i da dođe skroz odran, Hadić će da bude odran, i sad je samo pitanje da li može da bude toliko veliki i da bude toliko veći od svih, da izgleda duplo veće pa da ih ono dvorfuje, da ih dobije tako. Koje su šanse? Mislim, ne može toliko da bude veliki. Znaš, oni su svi ogromni, mislim, Derek je ogroman, Hadi je ogroman, Samson isto. Tako da ono, a estetiku nema nik, stvarno ono, baš je katastrofa ako mene pitaš. Možda je sakrije to u dosta poza, ali u nekim pozama nema šanse. Znaš, ima strukturu takvu, kraće noge,
gornji deo dominantan, veliki struk, veliki stomak generalno. On ga kontroliše lepo, ima dobre trbušnjake, razvijene i sve to, to izgleda se čvrsto, tvrdo, ne pušta nikad da mu ispadne stomak, ali jednostavno mu taj ceo deo, taj core, midsection, mu zauzima previše prostora. I ovaj, nema estetiku, razumeš strukturu i to, zato, ne znam, da i pobedi Olimpiju, mislim da treba imaš i to. Znači, treba budeš i veliki, i forma, i estetika. Mislim da će biti tu top 3 i nešto, ne znam. Ako bude pobedio, ja bih bio presrećan, iskreno, ali da li to vidim, teško u ovom trenutku. A šta misliš kako bi prošlo ove godine da je nastupao, odnosno prošle godine? Pa ove godine, pošto niko nije bio on, svi su bili off. Znači, Derek nije bio u nekoj bio lošoj formi od napred, Hadi nije bio 100%, sam sam da ne pričam uopšte, a ovaj Nik je bio stvarno baš u formi i verovatno veći od svih. Prošle godine bi imao dobru šansu da pobedi. To možda bila jedina prilika koju je vjerojatno propustio. A da li pobedio, ali ne bi, ne znam, ali bio bi top 3. Bio bi bolje od Samsona sigurno. Top 3 sigurno, možda drugi, možda čak i prvi. Da, vidit ćemo kako će probati. Mislim, ne znam uopće koja mu je konkurencija na New Yorku sad. Ono, teško uopće reći. Ko ti je od ovih tih starijih bodybuildera jedan od iz povijesti najboljih, najdražih, kog voliš pratiti? Tipa ono, znaš, od Kevina Lebrona do ne znam. Dorian je 100%, reba to šta. Bukvalno sam pogledao, mislim, sve njegove ove intervjue, podcaste što je radio i ono, bukvalno mislim da znam sve na pamet u njemu u ovom trenutku. Ponavlja se, znaš, dosta. I, da, ono, da. Da, i onda sve sam to čuo 1000 puta. Tako da mi više nije nešto zabavano, ali ono, dok sam pratio sve to, on mi je bio definitivno. Mislim, i dalje mi je on. Nikad nisam, mislim, šta Flex Wheeler, brate, ili Kevin Lebron i to. Kevin, brate, ono, takmičio se, nije se spremao u masi uopšte, skoro da kažeš. Išao putovo s bendom oko sveta i onda sprema se 4 mjeseca prije Bine. Bio je posvećen u početku dok nije ovaj, bio drugi na Olimpiji, posle toga je počeo se zeza, nikad nije više imao noge neke dobre. Da se dao kao Dorian, on bi bio omiljen i ok, imao je bolesan izgled, ali nije se dao 100%. Onda, ne znam, Flex, isto čudan lik, brate, ne znam, one priče sa ninjama, što su ga, ne su ga napadali ninja, pa nije došlo na takmičenje. I tako, to skroz mi je nekako, ne znam, kao da nije baš skroz čist. I ovako, isto se nije dao 100%, ne znam, od te ere što pričamo o njih 90-ih. Tako da tu Dorian, definitivno, po mindsetu, a i po građi, iskreno, meni je Dorian i po građi omiljen je zapravo zbog onih leđa. Ok, nije savršen, da, ovaj Flex je bio prelep i Kevin isto i sve to, ali ovaj, brate, imao ona leđa bolesna, znači nenormalna, mene je ono baš privlačilo pažnju. Kad se okrene onako i kad uradi jedan poze, brate, to je bilo strašno, brate, baš ono. Prvi je ono, original mass monster, on je, to mi je najveće kod njega, što je on prvi zapravo shvatio sam kako da dođe do tog nivoa mišićavosti. Nije imao, razumeš, nikoga da njemu pokaže, da mu objasni, nije mogao niko njega da uči, razumeš, jer niko nije imao to pre nikada. Sam je skontao sve i napravio je to i ono, uveo revoluciju u sport, bukvalno. I kako je on to sve razmišljao, kako je gledao, taj nivo posvećenosti sve to, ma, strašno. Ali, što reče Vuk, jednom u podcastu, ono, Dorian je sekta. Znaš, on ti je upoznao, ono, tako je, kako je, koga voli, voli ga, koga ne voli, ono, ko te jebe. I, ono, znaš, nije, nekako je baš ono isključio, stvarno, ima neka svoje razmišljenja, svoje stavove, ali, eto, ja ga gotivim. Kakav je takav je, i kao lika i kao bodybuilder kao građu. Čekaj, ko je on? 92. je bio prvi put Mr. Olympia, je li tako? Da, da, da. 92. kad je Flex Wheeler bio drugi, a 91. Dorian bio drugi, kad je Lee Haney bio kao zadnju Olimpiju, ili... Ne, jesam dobro rekao? Ne, mislim, većinu stvari da... Lee Haney je pobedio 91. kad je bio Dorian drugi, onda sljedeće godine Lee Haney nije se ni takmičio. E pa to, Dorian, da. Ali je Kevin bio drugi. A Kevin je, ja sam mislio, da, ja sam mislio da je Flex bio. Ne, on je sljedeći godin, 93. Da, Kevin je bio koliko, 4 puta drugi, tako nešto, ili više. Tako nešto, da. Mislim da je 4, isto kao Chris Cormier na Arnold Classicu, ne znam, vidio sam da je Danny James ga nešto prdo, da je bio koliko, 6-7, čak 8 puta da je bio drugi, tako nešto. neki nestvaran broj, baš ono, baš, ono, da je rekao doslovno da bi sve te druge medalje zamijenio za jedno prvo mjesto. da ih toliko ima. Pazi sad pitanja. To sam pitao, ja mislim, i Vuka i Dušana sam pitao to, ali svi su previše politički korektni, tako da nemoj molim te biti politički korektan. Znači, šta bi radije izabrao da
u sljedećih 10 godina znaš da ćeš osvojiti 3 Mister Olimpije. Ali imaš još 10 godina života i to je to. Ili da živiš još 30 godina života, ali da ne osvojiš ni jednu Mister Olimpiju. 30 godina života. Šta su oni rekli? Pa oni su se izmotavali, razmišljali su dosta, ove. Kao šta bi, gdje bi, ali... Da, ali 10 godina, proleti. Šta bi vredi posle što sam osvojio Olimpiju, ako ću da umrem. A da je 20 godina i Olimpija i to ovako, 30 godina. 12 ili 20? 20, da. Opet bih uzao 30, iskreno. A da je 25 i Olimpija i 30. Pa dobro, to je okej. 5 godina života bi deo. za medalju, ali što nije neka razlika. Da, ne znam, možda oni veruju u Boga, ja sam ateista, pa svaka godina bi mi značila. Pa dobro, da. To definitivno. Pa dobro, mislim, gledaj, to ti je ona fora s onim olimpijskim sportašima, znaš, kad su ih ispitivali, pa kao... Da bi uzeli, ne znam koliko je bilo ispitivanje, 20 godina ili olimpijsku medalju, pa su svi rekli olimpijsku medalju, kao za 20 godina. Pa pazi, u suštini, svi mi koji radimo ozbiljno, mi smo već se utrekli nekih godina, verovatno. Pa, to 100%, da. Ali kad mi kažeš još 10 godina, pa šta je to, brate, imat ću koliko, 38, mislim, nije mi to previše rano. E, da, kad smo za Dorijana, vidio sam da Oliva sprema, da Oliva trenira s njim. Jesi vidio uopće kako Oliva izgleda? Šta misliš, ali bi se mogao on, mislim, vratiti? Nije on nikad ni nestao tamo nešto, zna da je bio u zatvoru u Dubaju, ono, ne znam šta se to događalo zbog neke nesreće, ali šta kažeš na njega, ali bi mogao on iznenaditi ljude, pogotovo sad kad je s Dorijanom. Mislim da ga Neil ga sprema, kao Neil i Dorijan rade zajedno, Dorijan trenira s njim, koliko sam shvatio. Nisam nešto ni razmišljao o tome, dobro pitanje. To što ga Dorijan sprema, ja iskreno ne vidim da on daje sebe toliko koliko se Dorijan dava u serije. Tako da mislim da bi on imao više benefit da ga radi veći volumen, to je ono što je prilično malo pre. Mislim da taj trening nije baš super za njega, mada raste, ogroman je. Ali mislim da je on onako psihički malo labila, nije mi baš nekako, ne znam, slušao sam ga dosta puta. Nekako mi je, ne znam, mislim da neće on moći da se da skroz 100% u bodybuilding. Da li ima potencijala, fizički ima sigurno, ali znam isto da mu je baš, da on baš teško ide masa, da mora mnogo hrane da jede i bukvalno ne možeš iste hrane da stigne da poje to i te kalorije, tako da mora jedi junk konstantno, mislim stalno. A visok je dosta, on mora da bude baš, on mora da bude lupam 150 kg da ima masi da bi to bilo nešto na bini. Ne znam, ima potencijala, to mogu da kažem sigurno, da li će da uradi to nešto, da napravi neku ozbiljnu priču, nešto ne bih kladio na to. Antre Labrada, zato on je pao na pamet, isto ono, bilo bi jako fora da su na Olimpiji Hunter i Oliva, mislim ono, dva sina od dva šampiona, to bi bilo fora. To je bilo, da, to je bilo baš zanimljivo. Pa Hunter je na višem nivou, jebi ga. Ali ne znam, nešto mislim da Hunter neće više da napreduje. Ustrojilo ga one godine na četvrto mesto i mislim da to više neće nikada se desi. A kad je Labrada bio sponsor, pa jebi ga. Jel da? Da je. Labrada bio glavni zvonac, generalni sponsor. Ali zaslužio, ja mislim, nije bilo zbog toga. Ne znam, možda je prešao argument da je Nick bio možda bolji, ali šta znam. Pa ja bi nikad stavio, meni Nick bio bolji, iskreno. Kad razmišljam, kad se sjetim, bio mi je on puno bolje nego Hunter, ali kažem, ajde, nikad ne znaš, ipak je to bodybuilding isto ko ovo sa Kimom, šta je bilo, ne možeš ti nikad znat. Znaš koga se sjetio danas? Sjetio sam se Max Charlesa, jer se on uopće takmiči još uvijek. On je sad, zar on nije prešao u Masterse? Da, bio je drugi na Olimpiji Masters, kad je uzao Kamalu je bio drugi. I se sjećaš Michael Locketa? Da, da. Taj čovjek kak je izgledao, ono, kakav genetski freak. Stvarno nemoš vjerovat, ono. On je bio enigma, ono, totalno. Znam da su ljudi isto pričali da ono dede picu tamo po natjecanjima, da ono pije, ode van, napije se prije takmičenja, naždere se u nekom restoranu, izađe van, bude prvi, ono, ne znam šta je bio, ne znam, onaj
Tempa Pro ili tak nešto. No. Baš ono, ne, totalno nestvarno. Ali sam čuo za njega nešto tipa da je cijele godine bio na gramu trena. Ne znam koliko je to istina, ali sam čuo neko je to rekao. Gle, jel misliš ti koliko kod trena, koliko misliš da utječe on ovako na bildere, pogotovo na ove koji ga koriste jako puno? Na psihu ili na izgled? Pa, ajmo oboje, ono. Pa, pazi, mislim, ne mogu ti kažem svoje iskustvo što se tiče građenja mišića, jer nikada nisam uzimao na masi, ali sam ga uzimao pre takmičenja i stvarno da onu tvrdoću, da neki tvrđi izgled, puni, koliko znam, ono, povećava broj tih glut for receptora, tako da bude mišić puni glikogena, dobiješ tako, onako, više vena, puni izgled, da, i da neku tvrdoću izgled telo, stvarno da, to pravi, nema šta, to sam 100% siguran. A što tiče mase, pa ne znam, kažu da je dobar antikatabolik, a da nije dobar anabolik, graditelj. Tako da ja ga ne koristim na masi, ja volim deku i ono, mislim da deka bolje gradi, ali ne znam. Znam i neke ljude koji rokuju tren na masi i napreduju, brate, nešto. Tako da, verujem da je dobar za to. A za psihu, pa šta znam, neki ljudi kažu da uzimaju velike doze. Evo, skori sam video Adoni. Je izbacio da li story ili pisao da je bio, ne znam, gram i 200, tako nešto trena i kao nije imao nikakve posljedice po psih, nemam pojma. Isto sam video kako se zove vaš Dario, ono, nisam dobar, ono, čujemo se ponekad, izbacivo je negde ili komentari su da isto bio na preko gram trena i da nije imao problema psihičke nikakve. Ja to nemam pojma, suštini. Meni je uvijek uticalo na psihu, ali sam ga uvijek uzimao, kažem, na dijeti. Pogotovo završnice pripreme kad sam već psihički sjeban od dijete skroz i od pripreme od svega, našao pritisak od takmičenja i tako dalje. Tako da nisam siguran ni kako utiče na psihu jer ga nikad nisam uzimao nekim normalnim uslovima na masi. Ali mislim da je sigurno neurotoksičan opet i da možda ljudi ne primete to, ali iz iskustva bih rekao da. Ono, iz iskustva ljudi koji uzimaju na masi i kojima se družim i to primetio sam da sigurno meni ljudi. Gle, ja bih se pitao ovdje... Ja bih se pitao tu, ako su uzimali gram i nešto, to nisam vidio, da li uopće bio to pravi, da li nije bio podoziran ili tako nešto. To je pitanje, zato što mi se javio jedan dečko nedavno, zapravo to je bilo ovaj tjedan, kad snimamo, da je koristio gram sustanona i da apsolutno ništa nije osjetio. I kao ono, kako to, rekao, gledaj prijatelju, ako si ti uzimao gram nečega, ništa nisi osjetio, to nema, naravno da je bilo fake, tako da ima jako puno te fake kemije kod nas, baš jako puno, jer je strašno profitabilno i naravno da se fejka onda. Tako da, no, naš, ne bi me čudilo da je možda bio neki, mislim, ja nisam koristio u većim količinama, mislim da na psihu djeluje kod ljudi, ono, ovisi kako ko. Znaš, neko se napije pa radi gluposti, tuče se, agresivan je, neko se napije pa ljubi sve, grli, znaš, voli i tak dalje. Tako da mislim da to isto ovisi o tome kakva ti je reakcija i kako generalno djeluje na tebe s te strane. Pa pazi, ja sam ono, kad sam prvi put uzeo tren u životu, uzeo sam 50 mg svaki drugi dan, to je 3 puta redovno, to je 150 mg, to je neka najmanja moguća doza realno. I pa prvi put me ono razvalilo me, znači stvarno sam primetio i taj bolji tvrđi izgled ono brzo i na psihu me, brate, puklo, znači srce mi je gruvalo stalno, aksiozno mi se povećalo, srce mi je gruvalo stalno i mislio sam da će dobijem infarkt ono, u nekom trenutku, znači stalno me to bilo strah, neki pritisak u glavi, jedino sam na treningu mogu da se opustim nekako jer uživam u treningu, inače ceo dan anksioznost, katastrofa, tako da ono, dođe samo na 50 svaki drugi dan, pa onda posle sam blizu na 300 i to je bilo onako zajebano, ali vremeno sam se navikao. I posljednju pripremu sam čak probao da dignem još više na mililitar i po tri puta nedelja, to je 450-500. I to je bilo katastrofa, to više nikad neću u životu da radim. To me je toliko sjebalo, brate, psihički, znači, to nije bilo anksiozno, što je bilo, brate, ono, panika, stanje panike konstantno. Znači, katastrofa, baš mi je. Kako, na koji način, možete na nekom primjeru objasniti? Pa, kažem, možda i zbog dijete delom, ali onako, ne znam, konstantno samo neke loše misli, znaš, sve nešto, mislim da nešto mi se desi. Ne mogu im da opišem, teško je opisati te osjećaj. Ne znam, konstantno neka panika, brate.
Ja pojma, loše, brate, uglavnom, katastrofa. I, ali ja kažem, bila je dijeta i bio taj pritisak, strah od doping testa i tako dalje. Tako da, ono, ali i fizički se sećam nekako je mnogo teže i sve to, nemam pojma. Uglavnom više onako najviše u glavi. Ali taj trening je sigurno bio pravi, da ne pominjem sad koji je lab, ali ono, znam da je bio dobar baš zbog toga. I znam zato što, mislim, ono, izgled sam video, ali evo sad jedan, pa da mogu da kažem i ko, ovaj Šikora koji se sprema sad za takmičenje, ovaj, vidim koliko je njega odradilo, znači evo sad sam bio kod njega ovamo, išao sam do Subotice, trenirali smo, znači on je na 4 nedelje dobine kao kamen, znači ovo je sad da kažem malo najava za kup, ako ljudi slušaju i dalje, znači ko je u Srbiji, ko može da dođe u Novi Sad na kup Srbije, bit će bolesno, znači to treba da se vidi uživo. Znači ja sam video, ja sam gledao Šikora uživo, znači slikao sam ga, znači moj telefon iPhone imam ono neki 11, nije neka kamera specijalna, ali nije mogla da snimi ni pola toga. Znači, gledam sliku, bukvalno je duplo mekaniji. Znači, uživo je to strašno, a ima još 4 nedelje, tek će da bude zapravo. Tako da on će biti odran, to treba se vidjeti uživo. I Vuk će da dođe koji je ono, bolesno ogroman i on izgleda da se najbolje svoju formu. Neće da bude sigurno odran kao Šikora, to sumnjam. Nema on taj izgled, ne donosi on to, ali bit će ogromno strašno, tako da će biti onako baš zanimljivo da gledamo njih dvojicu, tako dve različite građe i ovaj, da vidimo ko će to da pobedi, tako da bit će zanimljivo. Pa ono sam skrenuo s time. Ne, koji je to datum, kad je to to? To je 13. april. E pa super, to ću ja da gledati isto, sigurno. Obavezno, ako ćemo učestiti. Kako ne, hvala Bogu, da, ali sigurno 100% da ovaj vinil će biti bit će jak kup i bit će zanimljivo vidjeti definitivno njih dvojicu. Da, to će biti odlično. Jesi inzulin koristio kad u većoj količini manjoj, jesi se probao puniti s njim i to? Pa uvijek se punim s njim za takmičenje, da kažeš, ali ono, moja punoća nije neka, ne znam, specijalno nabijena, jer ja uglavnom sam radio games i ono, uvijek je bilo, ne znam, uboriti kilažu, doći što sulji moguće, samo da bude to odrano i suvo, nikad ja nisam bilo što puna bini. Ali uvijek sam ga uzimao, pa koliko pomogne, nemam pojma. Ali uzimao sam ga, na primjer, ja sam jedno vreme radio sa Šarčevim, ono, 3 mjeseca, najmio sam ga u masi, ali bilo je to davno, nisam još uvijek bio ono, ozbiljan toliko. Mislim, bio sam ozbiljan, ali nisam bio još uvijek toliko dobar s treningom, nisam bio toliko, da kažeš, nisam znao toliko kvalitetno da se radi, da radim sve što treba se raditi, tako da nije mi baš tada bilo isplativo to da radim, ali probao sam s njim ove protokole sa insulinom, uzimali smo dosta, 40 jedinica dnevno i ovaj, šta znam, ono, mislim, nije baš ni situacija neka za primer, jer sam tad bio bez hemije takođe, ovaj, to je, prekinuo sam pripremu, to je bilo one godine kad se otkazalo sve zbog one stvari, gde ću pominjem ime da ne bi, ne znam, nešto bilo sa klipom. Otkazali su celu sezonu i ovaj, onda sam s njim krenuo da radim kao masu, bez hemije, samo insulin. I onako dao mi je da neki volumen stvarno na insulinu, bio sam onako pun i velik i to sve, ali kad sam krenuo pripremu posle, brate, trebalo mi je dugo da to počne da liči na nešto. Znači, onako nisam imao pumpe nikakve, skroz sam bio ravan, ne znam, nije, baš je bilo bez veze. Tako da, te neke ekstremne doze insulina i ono, bukvalno ubacivati insulin da bi dodavao šećer, razumeš, to mi se ne sviđa, ali uzijem ga i sad i dalje, ali na drugačiji način dosta. Znači, ja sam trenutno na 700 ugljenih hidrata dnevno, to je možda čak i više, možda i 800. Mislim, 700-800, nisam sigurno tačno. Znam koje obroke jedem, nisam ni brojao makrose baš, ali uglavnom idem samo 2 puta po 5 jedinica. Znači, uz prvi obrok, to je kao pokrije eventualno za drugi, i uz treći, to je pokrije za četvrti, i to je to samo po 5 jedinica. Uz hormon rasta, nadam se da malo postakne jače lučenje ovog IGF-1, i eto, malo te gurne, znači ono, i dalje proizvodiš svoj insulin, malo dodaš ovog jer si na dosta hidrata, to se meni sviđa, ako malo da suplementiraš, a da ga dodaješ onako velike količine, samo da bi dodavao posle toga šećerčine što više, to ima smisla za neke ljudi koji imaju baš brz metabolizam, i onda njima treba samo što više hrane, i onda ne znaju kako da spakuju, i onda ajde, ono, popiješ, brate, što više dekstroze, rokniš insulin da bi se to zapravo apsorbovalo, jer ne možeš da apsorbuješ bez insulina 2 kila hidrata, razumeš? U tom smislu ima, u tom kontekstu ima smisla, ali za većinu ljudi mislim da samo će da se umasti i to je to.
Da, to je moje mišljenje. Jel brzi ili spori? Brzi, pretpostavljam. Brzi, brzi, da. Probao sam i spori, to mi se tek nije svidjelo isto. Mislim, isto samo možda se umastiš to. Ima smisla spori i možda ako ti je, recimo, već, ako si izmerio šećer i visok ti je šećer, recimo, ako uzima dosta hormona rasta, na primjer, pa ti je visok šećer, pa onda uzmeš sporije, to zbog toga, da to rešiš, ali zbog ovako anaboličnih benefita uvijek bi uzimao brži, jer lakše se kontroliš, se uniža kad hoćeš, izađe sistema kad ih hoćeš i to je to. Pa da, visokim dozama ga treba uzimati, jer ih ima dosta koji razviju dijabetes ako uzimaju ogromne količine hormona rasta bez inzulina, znači Roni Rockwell i Lionel Bejek su dva najbolja. Uzmimo. Da, obojica su šećeraši sad zbog... Da, da, da. Zato se Bejek je ono povukao, Roni Rockwell se cijelo vrijeme takmičio, a ovaj Bejek je ono... Mislim, on je isto bio ogroman potencijal, ali na kraju nikad nije... Bio se vratio i kad je razvio dijabetes, nešto malo ono, ali nije ovaj... Nije to više to. Da, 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 zato što zeznaš si kao inzulinsku osjetljivost i sve. Znam, da. Ako uzimaš ogromne velike količine bez inzulina, zna se nekad u terapiji kod djece kao je kad se koriste jako dugo vremena, čak i neke manje doze, zna se još dodatno dodavati kao inzulin i to se upravo spori i to ide onaj, zaboravio se kako se zove, prije spavanja se uzima. Mislim da čak Lantus u većini slučajeva, čisto zbog osjetljivosti. A kažem, oni su nekako velikim dozama bez inzulina i onda se dogodi to što se dogodi. Da, da, ali to mislim da treba budu baš velike doze, oni su vjerojatno baš mnogo uzimali. Ne mi treba oduđi do toga na 4-5 jedinica. Pa gledaj, koliko je ono Roman, mislim, ne znam, prestoje objavljivati videe, sad ne znam šta se događa s njim, ono, šta se dogodilo uopće. Ja mislim da ti on na 100 jedinica inzulina i 2 ili 16 jedinica GH svaki dan. Pa to da, na tim dozama. E sad, i svaki dan 250 mg jedan tata, znači to je tjedno koliko, skoro gram i... gram i po, ali ko zna, možda i više uzima. To mu dođe gram i 750, ako sam dobro izrazio. Da, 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 bravo. Možda, ali kažem, možda generalno i više uzima, samo... To prebi tako. Možda samo testa toliko, a ostalo sve, ko zna koliko. Pa da, test i primo svaki dan uzima. To je ono što je rekao sad. Jel, to je isto istina. Znaš, pitaj koga ono. To stvarno niko ne može znati. Šta misliš o tome kako Lee Priest isto tvrdi da cijelo vrijeme nije koristio praktički ništa? Jel vjeruješ u to? U one njegove doze. Da. Što znam, brod. Jednostavno, nikad nešto ne razmišljam o tome previše. Ono, nemam, ja ne znam njega lično. Da me pitaš za rođenog brata, da li mu verujem da koje je hemije imao, pa ne bi bio baš siguran da tamo Lee Priestu. Da, ako je pitaš da li je moguće da izgledaš tako bez na tim dozama hemije, pa otko znam, valjda je moguće, nemam pojma. Vjerojatno jeste, ako imaš neku bolesnu genetiku, otko ne znam koliko daleko može genetika dosegne. Tako da, ono, nemam pojma, nemam neka mišljenja što toga tiče, ko je na čemu i tako dalje. Nije bitno na kraju, bitno kako izgledaš i to je to, kako stigneš dotle, to je na tebi. Pa dobro, on je ko klinac, on je imao sa 16 godina izgledao već, ono... Ma da, on je... Bio je i on i ova mama njegova, tako da... Ako moram da kažem, verujem u iskreno. Pre bih rekao da priča istinu nego da laže. Zato što je on skroz inače iskren i otvoren oko svega. Što bi lagao za to? Pa da, rekao je da isto da nikad nije uzimao, ja mislim, ni GH, ni inzulin, ništa. Tako da on, i da doze da su neke baš onako jako smiješne, baš jako minimalne. Ajde, dobro, o tom potom u principu, ko za sve, tak i za to, ko će to znati. Znači, da. Ti jedeš trenutno 700-800 grama ugljikohidrata. Evo tako. Da. Ja sam mislio da manje, ja sam skontao manje koliko sam vidio ono što si objavio. 700-800. Evo, znači, kažem ti, doručak mi je 100 grama pirinča, 3 tortilje, to je oko 180, drugi obrok je 180 grama pirinča,
to sve suvo mereno, posle treninga 150 grama kornfleksa, jedna banana, tokom treninga 30 grama Vitargo, četvrti obrok 200 grama pirinča i uveče još 65 grama pirinča. Sad koliko to bude, nisam ja siguran, ali 700 ili 800. Izme 700. A masti, onda koliko unosiš dodatno, unosiš i šta? Masti, 8 jaja uveče, to je 40 i dva puta po 10 grama maslinovog ulja, to je 60 i juneće meso jedan jedan po 400 grama, to koliko puta, ne, nisam ni siguran, ali eto, ako to ne računamo, ovako je 60, ali ako računamo to možda 80. Ajmo još ovaj za završni dio, nismo zapravo prošli ovaj u tvom treningu trenutno. Kak ti trening onda izgleda? Znači koliko puta tjedno treniraš i kakav ti je split? Da, pa pazi, ono, jedva čekam da se završi masa i da se takmičim i da se spremam i da pokažem progres koji sam napravio i da kažem da, da je dobrim delom sigurno to što sam promenio način treniranja. Ja sam ubeđen da, da, da mi mnogo, znači to što sam krenuo da radim ovaj push-pull-leg zapravo, to je modifikovani push-pull-leg, radim ovaj push-pull-leg, pa odmor, pa push-pull i onda odmor. Jer su mi noge dominantna partija i onda radim dva puta gornji deo tela i ovaj, pazi, ja sam cijel život radio bro split, uvijek sam radio jedna partija nedeljno. Ono sam skonto vremenom da, da mi ono kao, znaš, uvijek sam se bitao kao da li, znaš, ono kao dajem se 100% u svim aspektima bodybuildinga, znači, ishrana mi je perfektna, uzimam hemiju, odmor sam, napravio sam da imam takav posao da mogu da imam dosta i odmora i da spavam lepo, znaš, bodybuilding mi je prioritet u životu, da kažeš. I onda ono kao, da li zapravo treniram dovoljno jako, mislim da mogu jače. Ali, znaš, ti mi pričaju, manje je bolje, ono kao, pa dobro, onda ne bi trebalo više, znaš. Jer Dorian kaže, ono kao, da mi je neko rekao da treniram jedan po nedelju, ne bi trenirao jedan po nedelju, znaš. Da mi je neko rekao treba 3 sata dnevno, da zapravo treba 3 sata dnevno, ja bih trenirao 3 sata dnevno, ali on je trenirao 4 puta nedeljno i to je bilo njemu idealno. Tako da sam ja ovog razmišljao tako, ok, možda je ovo najbolje, svi mi tako kažu, ajde. I onda sam rečno gledao promo češće i brate, vidim bolje progres ovako sigurno. Znači, ono, nemam dan za ruke, jer mislim, ok, meni su uvek falile ruke, onda sam bio fazon, daj da napravim dan za ruke, ali kad imaš dan za ruke, to znači da puštaš da ti grudi, leđe i ostale veće partije ble, razumeš, i čekaju da ti završiš ruke, a oni su odmorili i spremni su da ih ponovo radiš. Znači, ono, ako ti fali mase svuda, fokus treba da najveći na tim velikim vežbama, znači, ono, veslanja, potisci i sve to, na kraju treninga doradiš te manje partije, radiš izolacije, ali, ono, ne trošiš cijel dan samo na izolacije, kao što je dan za ruke, na primjer. Tako da, ja sam ubeđen da je ovo bolje ovako 100 puta, znači, gornji deo dva puta, nedeljno, eto, čak i da mi fale noge, radio bih i njih. Radi mi možda push pull leg odmor i onda znaš, s početka da bude sve u tih 8 dana, ali pošto su mi noge jače dovoljno mi je da podajem negde radim. Tako da ovako radim sad i ja mislim da nikad nisam napredovao bolje u životu. Mislim, dosta stvari se poklopilo, nije samo trening, ali sam siguran da je ovako optimalno. Dobro, ali noge onda zajedno radiš sve, znači zajedno ložu i kvad i listove? Listove, pa pazi, skoro sam ih radio. Jedno vrijeme sam ih radio redovno, dva puta nedeljno uz pull, ali sam nešto povredio ovaj članak, pre vezan dva mjeseca možda, ali mislim da se oporavio sad fino, tako da ponovo ću da krenem, ali nisam ga radio dva mjeseca i to mi je baš bez veze, ali stvarno nisam mogao nikako. I trbušnjak isto radim dva puta uz push. Koja ti je onda u biti, šta smatraš ruke, da su ti jedina skupina koja ti sad najviše nedostajemo, tako reći? Pa da, najviše ruke definitivno, ali generalno ja znaš, ne bih izdvajao ruke, nego bih rekao sve mi fali. Sve mnogo, noge, noge su mi dobre. Ovo gornji deo tela sve treba bude veće. Jednostavno, ne bih sad nešto izdvajao tu ruke, iako su one možda najslabije, ali jednostavno mi fali mase svuda. Treba bude jednostavno cijelo veći. Hoću da imam 120 kila, razumiješ, u ovoj masi i ono, posle mogu da, kako da mi ja stigao do limita u klasik fiziku, onda mogu da gledam možda ili blizu limita. Onda mogu da gledam detalje, da li mi fali malo više biceps, da li mi fali zadnje rame, ovo ono, prvo ono što kaže, prvo sledgehammer, pa posle scalpel. Da li bi ikad da recimo osvojiš pro kartu, da su ti ruke problem, da li bi ikad koristio Sintol ili takve stvari? Pa pazi, ako bih mogao da ga koristim i da to izgleda dobro na bini, ja bih. Ali ako bi se primijetilo, ako bi me koštalo plasmana, onda ne bih. Ali također znam da, ono, iz priča Šarčeva, da stvara ono, nekrozu, da ubija mišićna vlakna, da na kraju oštećuje ih
i da vremenom propada mišić, tako da ne bih se igrao s tim uopšte, ako je moguće. Jer, radim klasik fizik, radim bodybuilding, da mi fale ruke, toliko ok, onda bih verovatno žrtvo bi se, razumiješ, primjerno da imam veće ruke, ali za klasik fizik mislim da to nije baš problem. Misliš da, je Flex Wheeler ovo što mu je s nogom bilo, da je povezano sa Sintolom? Iskreno pojma ne. Flex Wheeler, on je pričao da je njemu to zbog, da je on imao problema neki s bubregom kad se rodio, pa da je to zbog bubrega zapravo nekako bilo. Iskreno nemam pojma. Da on ja to je pričao da su kad inđera pale pre takmičenja, pa nije mogao da se takmiči, tako da to što on priča, ne znam koliko vredi. Da li ima veze sa Sintolom, otko znam, možda. Legenda, da, ima uvijek te neke izjave, tako da, jako čudno. Ništa, Ivane, hvala ti, već je dosta kasno, ti si rekao umoran si, nisi trenirao, bio si kod zubara, svašta nešta. Zapravo, u biti, ne znam, kad radiš videe i to sve, kad objavljuješ onda? Jel gledaš da je ono ranije po recimo ne znam američkom vremenu i to ili kako? Da, pa gledam da bude oko 6 popodne, to je kod njih recimo oko 12, zavisi kako u kom delu Amerike. Ali u suštini ako snimim klip kasno uveče izbacim ga i tad nije problem, ali gledam da bude oko 5-6 popodne. Tako. Ali znači sve sam radiš, od edita do sve apsolutno sam? Sve sam, da. Pa dobro, svaka čast, bravo. Ništa, Ivane, hvala ti, ostavim još malo na liniji, samo da ovaj video dovršimo do kraja i kažem, vidimo se u Novom Sadu uskoro, a prije toga snimit ćemo opet sigurno nešto. Nađe, brate, vidimo se u Novom Sadu, nadam se. Da, definitivno.